plačeš i smisliš i cuga, plačeš tu i svaka druga. I ja samo čutim i gutam svašta, jer svako muško ovo lako prašta. Al jednog dana kad me stisnem crvenog meca, ja ću da vrisnem. Plačeš, ti si moja greška, plačeš, koliko si teška, plačeš, izmisliš iz sluga, plačeš, to i svaka druga. Skupa je cena, jer ti od mene praviš kretena. Za svako svoje veliko zranje, ti uvek nađeš opravdanje. Lažeš, ti si moja greška, lažeš, koliko si teška. Lažeš, izmisliš iz cuga, lažeš, ko i svaka druga. Teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se vel da! Nema da prska, nema da prska! Lažeš, zašto Šazam ovo ne zna? Lažeš, sad ću da vam kažem, slušam ovo trezna. E, ovo nije Bora Čorba, ovo je Bora Čorba pevao na solo projektu svog rahmetli gitariste Rajka Kojića. Rajka Kojić je nekeba. Rajka Kojić je bio čuvni džanki iz ribe čorbe koji je platio glavom svoj neobični hobi. Mislim iz Botoša. Ba moguće. Ili tu negdje iz Banata, da, nisam siguran koja mesta. Uglavnom, Perlez. Ovi, u Tulina su, su zvonimo, da. Ove, Bora Čorba, dobar, kakav jeste, mu je napisao tekst za te njegove genijalne rock, ovaj muč. Ali ima to nešto, onda kao sve, osim tog dela, dobro, nije dobro. Bespotrebno. Nije dobro. Čemu? Šta je on to morao da... Znaš šta me zanima? Šta je čovjek morao da... Šta je čovjek morao da... Šta ga je natralo da zato? Šta on nije mogu... Hteo i solo da će. On nije mogu riblju čorbi što je ovdje. Znaš ono, do, kad napriš more of the same. Garant je onaj, onaj u klavijature Garant Lazar iz Tovski uletao pa odsvirao. Ja sam slučajno vidio onda, ovaj, ploču ovog na, na Rajko Kojić na ije ova kosto. Kosto, da, pa dobro. Se vidi. Znaš, onda ne bude zabune. Oni garant bi u fazonu, ej, aj mi napravite ovo da ja malo sam zaradim para,
jel mi treba za izdržavam svoj I got a habit to support. Ne, mislim da on nije čak, mislim da on nije tad napustio riblju čorbu. Ja ne, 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 nije, naravno, nije. Nego. Ali je napustio jednom trenutku jer je više bil, nije moglo da se svira jer je bio baš heavy junk. Ovo je bio fuzon kao dajte mi malo para, treba mi, imam, imam jako neobičan hobi. Koji je dosta kog... Da, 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 proćera na kašiku. O, joj, krudi. Iz Jarkovca I moj rođak je. Eto, do Krudijev rođak, bravo. Slušali smo malo I dobrog roka, Zoli je pustio kvalitetnog roka za ovo jutro. I ovaj, kad čuješ stvarno ovaj, ovu pesmu, jasno ti zašto se nije našla na albumu Riblje čorbe. Zašto je gora od Riblje čorbe? Nije, ne, ovo je toko... Ovo, vidi. Ne. Znaš kada, ovo je recimo, ovo, jebi, pošto ovo je, recimo, stvari, ovo je iz nekih, ja mislim, napravi. Ja mislim da ovo je iz nekih ili ranih 90-ih, kasnih 80-ih. On je dobar gitaraš, ali nije baš neki, ja, ono... Ovo je ili kasne 80-ih, ne sam stači da je, ali uglavnom, ovo, što je ovo radio, tu bi ti Bora Čorba stavio na svoje albume, tri albuma kasnije kad propadne na to. Pa dobro, to ti kažem, nije isto vreme. U to vreme nije mogla se nađe, da, da. Na isti, sad, dva, tri albuma kasnije se nađe. Jer ovo je čorba... Jako, sad ćete reći, ovo je pesma Čutura 1 kroz 1. Jel to je taj ono Čuturin, kasnije isto, kasnije da, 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 radi se o tome da bi Bora Čorba recimo sad, znaš kao ono što ono što bi na probi odbacio ono, 87. je sad ono najveći hit koji može sklaviti. Bora ništa ne odbacuje više, znači ono Bora kad ono prdne, kad briše bulju i pročita pesmu iz, iz papira. Da, našlo se na albumu Uzbuna iz 2012. Ove, pa kažem, napisao mi neko na Twitteru da sam pušač Daškovog sitnog falusa. Lomilo se mene da mu kažem nisam I nije sitan. Ne, treba samo kaže nije sitan. nije ne treba kažeš nisam, nego samo kažeš nije sitan. Nije sitan bih više skenjalo, da. Osnova da, da. Komedije je što kraće izražavanje. Nešto kraće izražavanje. Što kažeš nije sitan, znači već da si ga probao. Ne samo što kraće izražavanje, nego da što više šokira što ko, ko pokušava da nešto kao ti ove, da ti kao utera ti onda uzmeš pa kao bam ono, da, da, da jeste ove, kako se zove ali ne smije se lagati u forumu pušač mi pušači daš kog sitnog kuća nije sitan se go šta vi ka? Šta li ove, budi me glas Bora Čorbe sa AliExpressa kad skontam da je to Bora Čorba koja je krenula da radi za AliExpress jutarnji program sa Dušanovca I slanje govana Zoliju I Bori da, pozdrav za jutarnji program ove, Rajko je sa mnom služio I ona u Sarajevu. Au, krv je. Svirao mi par puta na kustari I do duše brzo nas je napustio, mjesec dana bio I otišao. Pa da, nije on, ovi, ne drži ga mesto, srbe ga ruke. A, žalost. Pa kaže, ovi, tamo je... Bio dobar gitar, znaš, kad pogledaš Riblju čorbu, tada te face sve koje su svirale, kad pogledaš kost u grlu, ovi, mrtvu prirodu, buvlju, pijacu, znaš, ono, dobro su, dobro je to izgledalo. Još kad je Bajaga došao, kad ih vidiš sve za... Dobre, Bora Čorba do onog tamo, do nekog ujed za dušu, za mene, sve I svija. Ma juz zluš me nije lažio. I tu kažem, i klinti s tim, sim zaključno sa tim. Ne, zaključno je zaključno sa, brate, onaj 90. Labu, kako se je Labudova pesma. I koza na ostroje džubre, bre. A koza na ostroje džubre, ima bre, isto četničko da, džubre. Ono. Da, da, da. O, I jadni. Mora ima neka, barem na kozi na ostri ima. Ono. Ma, otišlo se u taj jadni, ono, ima onaj, onaj zvuk je jeftinije. Gde si u ovom glubu? Ej, zvuk je katastrofalan I na uje za dušu. To su isto svi uključili u sintizajzer. Znaš gde je najveć, gde počne katastrofalan zvuk čorbe? Na osminjerni slom. Nije osminjerni slom, još ima, ne. Razlika između ispine I osmog jednog sloma je kao da su ono ko nebo I zemlja. Da. Znači istina je ono skupo, John McCoy je bi ga... Ali dobro, dobre su pesme na, na osmom nervnom slomu. Jesu, da, znači, dobre pesme, stvar. Ali je bio fazonko, možemo mi sigurno za manje snimiti pa da nam ostane više za alkohol. Pa ko zna. Znaš, kao, izdavač kući im da pare. Znači, trebalo da ostane više, oni su imali para. Kući im da, ne, ne, izdavač kući im da pare I onda ko fazonu, oni snime za manje pare I donesu, da. Oni kažu supera, a je Ginger na prvi vikend daju u Barevu. Ne Ginger, nego ne, Miša, ovaj, kako se zove, pokojni. Miša Aleksić kupi videoteku. Videoteku, da, da, da. O, priča o ljubavi ima dobrih pesama. I priča o ljubavi dobar album. Mislim, ne, tamo je priča o ljubavi, jel priča o ljubavi pala žena sa trapeza, da li je mrtva ili se zeza. Veselo pucketa vatra. Pa to gori naša. Ja mislim da jeste ta odatle. Ovaj samo da kažem hejtere Daško mlađa malog play dugmeta, sajtovi razne radio stanice imaju pet puta manju dugmad. Dakle. Tako da je dugme Daške mlađe sasvim adekvatne veličine. Dakle nije sitan. pa on je čutura, pušač Daškovog sitnog dugmeta. Falusa. I čutura je iz Ali Bunara ili Banatskog Arlova, se nećem se tačno, on mi nije rođak. A znaš ko je još veliki roker, isto vuče korene iz Banata? Kiki Lesandrić. Ja, u pičku, mači. Što hoćeš jebati sve? Ono, Banat, ono. Razmakma ima tu dobrog grifa.
Stvarno, ovaj. A čekaj, ja vam pomislim da ne može gore Bora s njimi Stomačić koji Ivica Dačić, sve tu sve tu kako je jadan ono, gospod. Majko mila, kako taj čovjek živeo? Taj čovjek treba da živi tačno pola svog života da bude dobar. Ko to ne probao? On je trebao da pogine 89. Da, treba. I to je bilo sve okej. 87. već. A bi bio faca. O, kad se tako dobro, ne. Čekaj, jednu osnovu već trebao da samo da nije zakuvo sa ono Emi druži zagrebački, deća Lija Vetrić mi. Pre toga vi ste otišli u đavo. Pa dobro, otišli, dođemo, ali kažem ti, uljet za dušu treba bude posle javno riblje čorbe i to bi bilo super. Ne bi bilo greške. Pričali ste kako nema digitalizacije električne mreže. Vojvodina pionir u digitalizaciji mreže. 96. profo srednju radio na mapi Vojvodine na kojoj su trafoji. Taj program za dispečer ima matematiku koju kad želiš nešto da čačneš računa posledice i ako je nestabilno odbija da izvrši. Takođe po čitanju ako je mreža ugrožena može da uzme i isključi. Ovaj kako se zove? Ju, kako spajan, ja sa 2010 trebao da data science-ovim testove na osnovu onoga što su radili da ispričali 10 godina na D sistema, a nije bilo podataka. To je Vojvodina. Eto, data science without data. Je. To je Vojvodina. To je Vojvodina bila, ono sad, ja to vidiš sad, sad je 10 godina na 10 sistema, 10 neučitavno. Marija kaže, hvala puno za akciju s knjigom, zahvalit ću se u toku dana. E, sve danas mi žemu ima rođen, da volim vas, Marija, daj, rastir, ističeš, što volim kada, ovaj, kada našima, to je mi kao da smo metali, volim, kao da smo u Itison, u Švicu, pa odnesi, kao da smo u Itison umotali janje i stavili na bus. A, to je to, prilike. Daj, rad, stiglo, da. Stiglo. Preminula Srbijanka Turelić? Da, nažalost, žao nam je jako. Da, da, evo neko ima u ruci ovaj, ličnu kartu Emila, kome je zapravo pravi ime Emin I video je čovjek. Kaže, imao sam u njegovu ličnu kartu, imao sam sliku njegove lične karte, to vam je provjereno I vidim da vas je slušalac kasnije ispravio. Emin zvani ekonomski tigar, lepak. Da, da, da. Ovaj, je znate tačan naziv klipa iz emisije Provodađija, zato što imam erektivnu hiperfunkciju, pa bi da je ublažim. Dače Karudijan je 80-ih bio u medijima I igrao u filmu Moljac, ima scena s Ljubom Moljcem I National Leptirom, kad uvaljuju kasetofon, tu je da, Dače, sećam se toga. Pa tu kad kasne 80-te kreće sranje. Ona. Odlična serija, mlađe, ostaje ti preporučim. Koja? Righteous Gemstones. A gledao sam. A gledao si Rajče Čenkins. A tu je Walton Goggins. Odlično. Walton Goggins, da. Da, da, odlično. Ove, to su ovi TV propovednici američki, koji su ono, naravno... Nije komercijalno toliko, čim, odlično. Odlično. Da, da, da. Čim se ugasi ovaj, kamera... O psihopate stoka, što jesu, mislim, pa da, da, psihopatska. Moj otac se napio s Radetom Šerbeđijom, kad je Radet dolazio nekom na zakletvu, da je moj čač bio pretpostavljen. O, bok te. Sjajno. Jeste. Ove, Jugoton izbacio remaster. Teli smo da Šerbeđija igra tasta od Dragana Torbice I bili su neki pregovori, trebalo ga uvatiti kad dolazi u Novi Sad. On bi baš lego da dođe, ono, da dođe da ga trka. To bi ba, on, da recimo za njega vredi tog lika pokazati, ako će ga igrati Šerbeđija. Razumem, što su ti neki likovi koje onda možeš isfulati. Remaster muzičari koji piju na YouTube ima u opisu pesama stoji kako je pravo ime Radisav Kojić. Radisav Kojić, da, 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 da. Da. Nisam Emina video mesecima, ako I cijele godine stalno se tamo vuče oko posla mi. Jel živi uopšte? Živi, vidio sam ga skoro. Kako ne. Vidio sam ga ja predno, šta je znam, tri nedelje. Kesa je puna. Kesa, njegov kesa uvijek polupuna. On je optimista. On je optimista. Ove, ma Bora treba posle suncokret odmah da stane. Nije bre, imao je Bora dobrih momenta. To je najbolje kad ova, kako se zove ovo što samo jede sirovo povrće? Da, Maja Volk. Da. Maja Volk, kad priča o njemu, kakav je Bora Đorđević bio, oni dvoje su izlazili, ono, bili momak I devojka kad su bili mladi. Čovječ, kad mu je rekla, kaže, kako si ti bio sladak. Ne, kakav si ti bio frajer. Pa frajer, pa to ne prvo kaže, kakav si ti bio frajer, sećam se, išli smo u bioskop. Ono, imao si onu kapu, rekla ono kao jamajčansku, ne znam, ono, bio si prelep, preduhoj, šta se tebi čoveče desilo? To je najbolje, da? Pa desio mu se nacionalizam, ja bi te pretvorio, to je to. To je šta čovjek... Alkoholizam vodi u nacionalizam. Rakija, brat, rakija I srpstvo. Alkoholizam vodi u nacionalizam. Rakija I srpstvo I reš prepečem vo. Da, stigli nam I grozne vesti iz Italije, znači imaće fašističku vladu. Da, će biti desni. Imaće najdesniju vladu drugog svjetskog rata. Svet. Ide, sad ću ti nešto reći. Sad ja mislim da će, sad će. Maturi, mađu. Ide rat veliki, jebeš mi sve ako kako oni... Kako se ponavlja? Sve ja, se ponavlja. Prognoze su da će na američkim... Prognoze su ovoj... da će na američkim izborima da pobede, onako, ovi midterms, da će Biden, da će I demokrate pobediti na midterms, što se nikad skoro ne dešava, da će, to za I 30 godina nije bilo, da će osigurati Biden ovaj, da ima podršku oba doma ovaj, kongresa I senati kongres I da će kao biti dobro, zato što su republikanci napravili gomilu tih fašističkih ispada poput zabrane aborta I svega I sa kao
mladi normalni ljudi će posle milion godina izaći na izbore, to je prognoza neka. Da. Ako to bude tako, stvarno ćemo imati situaciju da će ono opet Amerika biti ono svetionik demokratije u Evropi nad kojoj pada mrak, jebote. Da, da. Znači ono to će ono to to je toliko, a pazi, nekako se u isto vrijeme namešta kao pre 100 godina. Znači, ono što, je to. Roaring 20s i kreće užasne 30 godina. Evropa sama navlači mrak na sebe. Ono. Pa da, s tim što sad imaš Kinu, jel da, kao Indiju, kao ono, da, ozbiljni sila. Da, to je drugčije, da. Nemaš pa, Indiju, imaš Kinu. Indija jeste, ja, svako ima, dalje ne može pa da... ima i Pakistan ima nuklearnu, bre, razumiješ. Dobro, to da, ali ne može Indija da utiče dalje na inostranstvo, razumiješ, Kina može. Ne, neće biti, to će biti verski rat, ovo neće biti ono rad kapitalizma, ovo će biti ono... Ne može biti rad kapitalizma, kada će kapitalistički. I još evo ideja isto. Mira Banjac se pojavi za života kao baba Dimitrija Banjca. Pričali smo o tome još u mnogo, mnogo davno. To, da, jedino bi tako imao spisla, ali ne treba, to ipak ne treba pokazivati. Kaže, ženja, ni Daško, ni mlađi, nije mali, brišem se oko usta. Pa da, kaže, uvijek kreće od Italije. Trebalo je da stane kod Maje Volk. Čorba samo prvi pet albuma na koji sviraju Rajko i Bajega, ostalo je treš, pa ne može, istina je meni omiljeni album ove Čorbe, sramim se. Dobro, ne, nije loš bre bio Čutora u Bajagi, Čutora u Trljeblje Čorbe. A dobro, tu je ono avioni slomići ti krila, mislim, nisu tako dobre pesme, daleko od toga. Jeste, slažem se. Ljigi bao je. Slažem se, ali ima ona jedna... Čutora je došao, Čutora je došao kad Bajega otišao, da? Ili bilo bez njega nešto? Čutura je došao negde, šta je za neki 84. tako nešto. Čutura nije bio na istini. I Čutura nije bio na osnovu nernom slovu, ja mislim. Mislim da je onda posle došao. Ja mislim da jeste. Ja ne znam, mislim da nije bio na osnovu nernom slovu. Kako sam volao mi je bio. Ovo je nešto puca glava. Da, kako ne, obožavam. Mislim da posle toga dolazi Čutura. A možda je bio i na tom. Ma sad bije, bre. Ajde da ovaj, kako se zove, dobro jutro, moram da sam se opet istražujem ranog čorbu. Da, bije bre Čutura. Sad ćemo naći. Ajde. Evo, mi naravno opet u riblji čorbi ne možemo da izađemo nikada. Jednom da, krenimo, sad čorbaši uvijek čorbaši. Da, to je stvar, to se, mi smo kao lečeni, isto koji ovi Balaševićevici. Pa da. Možeš ti malo se zalečiš, ali čim ti pruže priliku, kreneš da, ovaj, kako se zove, da, upadneš u tu zečiju rupu. Bila je razlika velika. Barim što se mene tiče, ja sam imao priliku da se rodim sa Balaševićem i nijem neke ploče, a riblje čorbe sam sam nabavljao. Tako je i poraze. Mislim da je kod mene jedno drugo već bilo. Išlo. Ja mislim da sam jednog drugog zapatio rođenjem. Rođen sam u te... Ti sam on 3 godine kasnije. Nade, u stvari, tako da. Kenjem, nisam mogu budem rođen u Balaševiće, jer ja prvi svoj album Balaševiće izrašao kad sam imao jednu godinu, ali ranim razbio već u kući. Ove, nismo grejali. Slabo se grejalo tada. Tito nije dao. Oko mene je pesma U šta se čorba pretvorio nakon albuma iz 89. Da, ne znam ko. Ajde pogađamo ko će biti Gavrilo Princip trećeg svetskog rata. Pa ne mora da bude ovaj Gavrilo Princip. Da, samo što neće ga novi Gavrilo Princip pucati atomskom bombom, a ne. Nema potrebe Gavrilo Principa, već nije trebalo da bude za drugi svetski rat. On je bio jedinstveni, ovako mislim, događaj za jedan rat. Dobro, to je razlika između. Nije mali, jedva se i stvarnog uzroka. Mađe, nije mali, jedva se rukovali. Kaže pesma stara. Biće rat verskih fanatika i nas ostalih otprilike. Pa da, to je kao ono, ko je bre to knjizi jebate, je li to Philip Dick ili ko je već ono Philip K. Dick. Onaj gdje je jebi ga ono svet nestao u ratu između ateista i vernika, u koji je to film? U kojem je to? Ratu između ateista i Ritma Nereda. Na o koncertu godine 95. Čuveno kad je bilo najkrvavije. Da. Šta kako si proveo? How was your weekend, honey? Što sam svirao na koncertu godine 99 ili 2000? Ja znam da si ti svirao na koncertu. Da, kad si svirao na Pa nisam. Ja sam svirao dva koncerta godine. Pa zato što to bilo gotovo. Kad sam ja napravio band, to već bilo gotovo. Mislim, ti koncerti u tom obliku su nestali posle NATO agresije na agresije, pa su voskresli kad je bilo sramota. Da, da. Ej, ne znaš ti šta. Sad će ne znaš pa, ti ne, šta znam jer sam te gledao oba puta. Ne znaš ti kad dođeš. Gledao sam te sa sretneš, Korozijom i... Sretneš Vicka, Milatovića, a mi on traži palice. E, to ti je riblja čorba, to su bili koncerti. A ja mali od benda. Jednom ste svirali u zapadnom holu, a jednom ste svirali čak u venčaju. Znaš da smo svirali u zapadnom holu za prvi dan za prvi rođendan Novog Sada koji se slavio. Da, ali drugi februar. Je tako se i to je bila recimo 2000. Izdajnici. Ne može. 23. oktobar treba se. Nego za 2000. Da, to je bila jeste, a na koncertu godine ste svirali čak u, ja mislim da ste bili u velikoj sali. To sam imao najbolji punk moment u svom životu. A to je. A to da mi je pukla žica za vreme svirke, ja sam uskinuo i nastavio da sviram.
uzeo ovako odmoto i bacio wow. masu. A si kao, wow, ovo svira i bez jedne žicekije. Ja govorim, hvala Bogu da je de. Da, neka što hvala Bogu da je de otišla. Neka što ne znam da koristim. A ja inače nisam imao G žicu. Ja sam G oskino. Kad mi je pukla, nisam je vraćao. Svirao sam samo na tri, jer sam se ložio na D&D. I onda kad mi je pukla, Mila, više onda samo na dve. Više si bio president of the United States of America, nego, to je super. Benda, da? Pa znam. Što su imali dve gitare, onda ima prvu, drugu, prvu, treću, šestu. A nije ovo drugu, tako. Da? Mene ova ne, mene ovo jad 90-ih spucao, da mi pukne žice i nismo... Pa naravno, nisi dobro iskuvao, ja bih ga hod tebe. Ako mi krije, pa, dobro mi još smo pojeli smo je kad smo kuvali. Majko, mi kad smo iskuvali, pojeli smo žicu. Iskuvanje baze žice, kad je podmastiš i kao imaš u njima... A jelanine ne mogu da skuvaju, to je bilo staro pravilo. A bilo je pravilo kad lik rekao, možeš iskuvati žicu, istina, kao, ali da. Imaš bukvalno u njima, onda imaš još jednu svirku. Pa da, kad ih vratiš. Ne, nego imaš još jedan denge sound, onda se odmah utule. Da, da, da. Ali ja sam recimo imao problem, ja sam stavio nove žice za bas kad smo snimali neki demo i shvatio sam da mi ne prija taj sound. Da sam, prezategnuto. Da sam narihtan, da, previše krenula denge, denge. Da si narihtan na labavu pišu. Pa sam onda vraćao na bum, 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 bum. Lepše mi bilo. Pa ne možeš da opustiš, kad opustiš ne, onda, pa onda, kak što onda, kad opustiš onda ima drugi ton. Ne možeš pustiš tim, da. Pa ne možeš da pustiš, imaš tim, majku mu. Da, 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 da. Mora žice da bude siromašni, pa to ti je. Nema, to ne je tveze sa siromašni i bogati. Drugo je to ljudi prave, sviraju, jevi ga basa, ono koji ima taj sound. Nema da se kupe različite žice. Ne, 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 nema. Radi se... Nema ono kao žice za, za denge, denge i za dan. Ne, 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 imaš različite žice u smislu debljine i proizvođača, ali nova žica zveči da ga jebeš kad staviš, to sad ne, nema veze. Ali kada dugo vremena, kad se dobro zamasti i kad izgubi tu svoju ding, ding, mada, kažem ti, gitara volim kad je twang, a bas baš ne mora da bude previše deng, onako, da ima, ovi, volim i kada je malo bum, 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 bum. Malo mutni. No, na nešto između. Jo. U svakom slučaju, eto, lepo pričamo i o muzici ovoga jutra kaže, i ponedeljka. Letos me zvao Rajkov, najbolji drug, da snimim rock koncert koji su imali njemu u čast. Da. Pre toga išli na groblje. Na groblju kod nas su ispitivali šta ima u Botošu. Da, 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 dobio sam ja snimak sa koncerta. Mama Kiki, mama Kiki Alesandrić je Botošanka. Eto, vidi se. Prvi brak s nekim lokalcem, ima čerku Miru, ona ostala u Botošu. Jo, ljudi moji, znači Kikijeva sestra živi u Botošu. Botoš se nalazi u sredini Banatskog trougla, ono je, gde nestaju ljudi, zvuci i, i mirisi. Da. Ove, kako si proveo vikend, pitam te? Ti rocker u stari. Vikend smo proveli odlično. Odlično. Evo sad sam se iznenadio, čoče, Ivan mi poslao sliku groba moga dede iz Bukovca i pitao, ovo je li ti ovo neko? Oh, vidi kako je dobar grob. Pogledaj. Prejako. Prejako. Urdarević Stanimir zvani Feđa. Da, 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 vidiš. Vidiš što on piše na, na ovom. Odlično, što piše, piše? Evo, pročitaj što on piše na, na ovom, na ovi... Porodice Urdarević i Gucunski. Da, to... Ne bojte se, niko neće zalutati. Svima je kraj samo dva metra ispod površine. Kako mudra se. Pa odlično je. Odlično je. Ove, kako se, evo sad mi poslao, moram da mu odgovorim. Poslije ću mu odgovorim. Da, jeste, to mi je deda. Dobio sam snimak pored. A treba i Zagorka tu da dobi. Zagorka je pored sahranjena. A niste još, niste je dobro. Pa treba i napraviti spomen. Ja ću isto napišem. To što ti morate, pa da. Pa što ovo nema veze. Ko drugi to može. Pa da. O, ali isti takav ću napraviti. Sad morio za vikend? Nisam se odmorio za vikend. Išao sam, morio za vikend? Morio sam se. Išao sam u petak, pazite sad ovaj. Spremi se za ovo. Ajde. Išao sam na obljetnicu 30 godina male mature. O, Oh, small mature. Term small mature. Godina of the small mature. Ljudi moji, gde ste se... Ma naši se ne znam, zezu, na, u gradskoj pivnici, mislim. Na Spensu? Da, smo posle otišli za, kod Bicka da, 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 da završimo već. Da, da, da. Tako da, bilo je, ni na Spensu, bre, nego tamo u centru negde. U gradska pivnica, ma da, gradska kafana. Ne, gradska pivnica u Njegoševi, da, da. Da, da, tamo smo dobili 100 petkom da možemo, ono, jer ne možeš naći stola i tako dalje, pa su stigli sa svih strana. A kako je bilo? Jako dobro, uvodili su vozić moji su drugovi, odmah smo došli. Nismo čekali da se napijemo, ne ogromno krenulo moji su drugovi i tako ono, super je bilo. Lepo vidjeli drugare, pa smiješno je zato što ja recimo 5-6 ljudi odatle, ko je došao, ko je došao s najveći, ko je prešao najveći razdeljenje da bi bio tu? Pa najviše razdeljenje je prešla tvoja imenjakinja Daška. Daše, koja živi Daška, u, ona, Daška, ona živi u Švajcarskoj, ne u Švajcarskoj, nego u Austriji. U Austriji, da. Jeste, i radi za Siemens. Ove, i lepo, ovi smo se ispričali. I ništa, nemate nikakvog Amerikanca, ništa. Austrija najdalje. Nemamo. Niste ostali lokalci. Pa nismo ostali lokalci. Koliko se vas u 30, vas koliko se došlo? Nisu da dođu. Senka, naša drugarica je Zafir u Americi. Ona je ove, u, u, u Njorku, već, ja mislim, od 15-20 godina.
tako da ona nije stigla da dođe, ali su vrlo često javi uz pomoć ove savremene tehnologije komunikacije, ne znam da se čuo koliko, vas, koliko od vas 30 se sastalo? Pa bilo nas jedno nije bilo 30 prikana, u našoj razli 24. Stvarno? Petoro, da, da, da. Socko jebate. Što smo socko jebate, krema smo. Da, upravo. Ja do jedan, socko se trenuje. Što kod nas bilo? 400. 33. Pa naravno. Jebem ti oglednu školu u skupu. Pa mi je lepa kod škola nas, skupa. Kod nas, ono jebate, 33, jer si znao da će do 8, do 8 umreti kola. Kod nas bilo repete za užinu, jebate, šta ti je, ona. Kod nas nije bilo često za sve. Pa onda gledamo ko je najdeblji pa mu ne damo. Ali ovaj znači tako, a? Pa da je bilo ono. Kod nas su samo ljudi iz proje su znali da će do osmog pola umreti onom prirodnom selekcijom. Mislim da je bilo ono 12, 13. Znači bilo ono ljudi koji stalno kao kaže je super, vidimo se pa ne dođu. Da. Ima toga, to, to je vrlo često. Ima ekipe koja ovaj ko se ni ne javi, naravno jednostavno ne, ne su povezani sa razredom, a ima recimo to je zanimljivo, ima ljudi koji nisam nikada video od 1990. Ni jednom to da. Ni jednom. E, pa to je najbolje osjećaj. I to je, ali ne, nisam ih video, nisu ni sad bili. A nisu ni sad, nisu ni sad bili. Mi smo sad bili. Ne, ne, ne. Mi smo na ovom prvom... Ne, neko, ali su ovi drugi koji su sa njima u vezi su mi pokazivali na Instagramu kako izgledaju sad. Da, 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 da. Evo, ti si Dora ne bi je prepoznao nikada, onda ne znam. Znaš, kao poglaš tako, prosto ne možeš da veruješ. Ima neki detalj koji bi mogao, kad znaš, naravno, da pronađeš to, ali da se sretnemo, recimo, u Maxiju ili u Lidlu i da ona zajedno stavimo ispred, pa nema teorije. Da, ne, da, da. Znaš, ono, to je... Mene kažu svi da bi mene prepoznali kao da... Pa ja mislim da bi mene prepoznali. Ok, sad sam malo zabradio I zakosio, ali ja to... Da. A kad uzmem I doćeram, isti sam, znaš, kad se ošišem, nema tu... To je ta čontara, jednostavno, možda samo cvike kad bi skinuo. Ali ovi, mo, onako, lepi smo, matori smo, brate, ali dobro. Pazi, centralni događaj moj. Na kraju smo pevali, naravno, kraj Dunava što teče ispod Fruške I da pesmu. Su da, prastale Fruške, pa pesmu u osnovnoj školi himnu Jovan Popović I naše odeljenske zajednice od Dimitrija Lazarov Raša. Raša. Mi govorili kako Raša, je. Raša. Raša, on je Raša. Dimitrija Lazarov Raša. Raša. Nije Raša, nego Raša. Da moj vikend. Vidio sam priče, priče Putine. Dobro. Šta je super? Znaš kako je dobro? Brokeback Mountain, da? Vam preporuč, da vam preporučim svima jahalje. Au, jahalje, kolja. Konto, pa jahalje, jahalje kolja. Ali ove... Jahanje je odlično. Ti nisi nikad jahao nema, pre? Jesam jednom pre 20 godina jako kratko, a sad sam 2 sata jahao. Znači, dva sata jahanja, po to je 10 km. 2 sata jahanja. Kako ti pojam izde, jesmo majke mi pričali. Pa vi išao 10 km. Pa dobro, mi smo malo onako... Ovaj, prvo, sporije su išli zbog tebe, jel? Bačko, pa, dobro, ja sam naravno bio najgore, sam ovaj ostali jašuje. I onda sam ove... Gdje si bio? Bačka Palanka. Mm-hmm. Bečka Palenk. Je malo zabavno doći do Bačke Palanke, jer ne znam da znate, nema puta do Bačke Palanke. Pa sam prošao I kroz novu I kroz običnu Gajdobru. Na Čelarevu se sad skreći, ide se ovako. Pa je put od 40 km pretvoren na put od 75 km u jednom pravcu. Jako vlasti, interesantno. I ove, ima tamo kao neki klub konjarski. Kada si ti išao? Ti išao preko Maglića tu, da? Ne, ideš preko Čelareva, skreneš ovako bukvalno. I skreneš u Čelarevu, napriš kao ono, znaš, ono kad je detour u ovome, u Tici Trkačici. Aha. Fali puta do, od Čelareva do Bačke Palanke prave, do mm-hmm. napravi dobar I skreneš tog novog puta na neput mm-hmm. I ideš ono, ova Gajdobra, nova Gajdobra Bačka Palanka, znam što da. Imaš između pičku matri. Znaš kad lik kupuje kartu na njujorskom aerodromu za Gajdobru? Da, novo ili za obično? Da, za novo ili za star? Uglavnom imate, zove se, konjički klub se zove Jašite s ljubavlju, naći ćete na Instagramu, drug Saša, Nacuski, njegova supruga, Jašite s ljubavlju, odlični su, znači to nije ni skupo jebote, mislim, ja sam mislio to košta više, ono. Dobro. Koliko je? Pa možeš, ne znam. Si imao konj Kihota? Konj Kihota, jesu mi jako dobro. E, slušaj, ovo konja kog sam ja jahao. To je neki najpitomiji. Svi su jako dobri pitomi. Sad, ovaj taj Saša koji ovaj, drži to sve, on jaše tog najbolje konja koji je on trkački. Mm-hmm. I ovaj, koji, znaš kako izgleda? Znači, kako vidiš one tanke pod kolenice, da meni frka će to pukne, jebote. Znaš, on njegove te trkačke. Mene frka da će da me pukne. Ne, ne. Ali ne, jako mi se jahao konja Sokola, kojeg je pre 2 godine spasio iz kolenice. A znaš kakav konj? Stvarno. Ja ne mogu da verujem da bi takvu, da takav konj može završiti u mesu, jebote. No. Znaš, konj je ono baš kao kad crtaš prelepo konj. Ne, tebe Sokol te je volio. Sokol me je volio. Sokol te je volio. Sokol me je volio zato što sam mu dao da pase nego doće. Ono. Ove, kad vidi, znaš kako je dobro. Svi ostali konji su bili tako kao dresirani. Ovo je malo jebiveter, ono. A, ove, I onda, mislim, znaš, jebiveter je jahov jebiveter. Ma punk je. Oj, konje. Pa jebiveter je jahov iz jebiveter. Pa šta ste radili? Pa jako dobro što... Si napisao oj farbom na njega da otišu grad. Napisao sam oj na dupetu, belom farbom I otišao na tikvaru. Da. Ovaj uglavnom jako smešno što ovaj kao koza da god vidi nešto ide prolazimo pored onog brsti tako jako strapne nešto što da ovaj ostali su onako dž onako naš roboti konji ali ovaj jako dobro mogu ti reći da je
Ovi, sva razlika na svijetu, moje bogato jahačko iskustvo je, dobio sam onaj bič, pa sam onda, ovaj, kao, samo kao, ja sve kao neću, kao uzmi, kao neću bez, bez veze, kažem, uzmi samo da ga, samo treba ga vidi. Samo da ga usmeriš, da, da. Povremeno, kao, povremeno, kaže, ne treba, ne, ne da ga biješ, ne da, samo, samo ga pipni, bukvalno je ono kao, ovako ga, ono po, po ovaj, kako se zove, po, pa samo, da. Znaš kako... Tako i medved, samo, tako meni rekao ovaj rom što je medveda furao isto. Da medved, ne mora on, on, on samo kad vidi, čuje muziku, on ono počeo da igra, ne. Jer mu, su mu ovi palili, šalim se. Ne, ali ovo je stvarno, stvarno je, ovaj, kad to kao, da, i, na primjer, stalo mi je stajao da pase. Znam da mora, mora, zato što je to kad ozgorno, sam velika životinja, može kontroliti. Uzeo i držim to sranje, uopšte samo sam onako povremeno, ono, da, da. Ne, ne, bukvalno ga ni ne, ne, ne diraš ga time. Da. Samo kad vidi da imaš to, neće da... Ne, ne, sam sklanja jaja da vidiš koliko ima sati. Da. Da, jesu. Jako da ču, dok ja še čuješ konjev rep koji radi... Stalno. To dobro, dobro. Onako. E, a kaži mi, je bio vetar u kosi? Jesi krenuo u galop? Pa, verovatno jeste da sam imao kosu. Ja nisam u galop, krenuo sam u kas već. Jesi, znači, kas. Kas sam krenuo. Ovaj, da otpaduš noge kad krenuo. Kakve noge? Jaja, mater. A ja debil nisam znao baš ovaj... Nisam bio baš spreman, pa sam u trener. Ti nisi ponao manje jaja. Nisam ponao manje, ponao ovo je jedina, ovo moja ogromna momačka, ovo moja domaća. Ovo moja domaća, nojeva. Ovi, znaš kako, još mi bolo jaja. Matri, znaš kako su mi modre jaja. Pa ne, pa čuveno, kaubojska. Pa modre kaubojska jaja. Pa da, da. Boli to, bolo me prepone i ovaj, znaš sam debil, jahu trenđe, nisam znao da, ono, jebi ga, nisam znao. Za prema, kožne pantalone se nosi. Pa ili da ovaj neke onako jače, malo robustnije farki i treba sam da stavim one čeps, one, znaš, što idu uz, one kožne dodatke. Kožne pantalone. A ja sam bio stavio rezonu. I ovaj, kako se zove. Da si ga spustio, je kad ideš u kas, u, evo, patikama bio isto, zato nosiš jahaće čizme, jebi ga. A kad još padne ti, onda ti ode ove jebi ga, kako zove to, uzengija? Uzengija, da. Ti ode iza jezika od patike, pa onda ono zajedno. Zavuče se tu patikura. A da, brupiču. I onda, ali je, ali jedva čekam. Kaži mi, ste noćili prije, su vas napadali indijanci? Pa bile čejeni, šošoni, crne noge, smrljive noge i ovi ostali su nas napadali. Dobro, crne noge, pa su zgaj dobre. Materi, kakvi bre, još gore crnih nogu, Bačko Palančani su nas. Jeste skroz tamo do onog mosta za Ilog, znaš. I onda tu da nazad kroz... granice. Super je kroz šumu, ja. A to je baš bo kako ne, kako ne. Kroz šumu pa izađeš, na reku. Šuma kroz koju možeš da se jaši je šuma iz gospodara prstena. Jo, mnogo je dobro. Ali mnogo je dobro, baš je onako ovaj hrast na svaki 10 metara. To je šuma. Mnogo, mnogo jako. Tako da jedva čekam da ovaj stvarno ono savjetujem vam za vikend provodite bolji. Ovo još ako je, pazi, ako je veća grupa, ne znam koliko čovjek ima konja, ako je veća grupa, budeš jeftinije, stvarno nije ono iznenađujuće jeftino. To za dva sata ono arčenja ovaj, konja je ono... šta sam teo još kasti? Nešto sam zaboravio. Dobiš novo jaja kad ideš. Ne, dobiš novo, to je jedan problem. Samo kažem, samo se ovaj, raspitajte se, vi koji niste jahali kao ja, na primjer, što nisam, raspitajte se šta, kako da se... Šta ponijete? Kako se odenete, ono. Pa mislim, da, ja bi se ovuko kao John Wayne u čovjek zvani hrabrost. Mi je krivo bilo što ovaj, nisam imao šešir moj. Što nisam poneo. Stvarno, kao bio bi princ od radija. Kako bi bio to? Nisam znao, ja ga nisam se setio. Pa što mi ne kažeš da sad se te da pustim princ od radija? Ali imamo ovde, sigurno imamo. Mislim da moram imati. Kuce prince, pa ti se ti zveći prince and the new power generation. Evo, Rosberry Beret, nema ono što mi treba. A inače, pored toga, Hopovo i tako. Idem danas da lakiram gallery. Danas lakiranje gallery. Da lakiram gallery danas. Treba će mi jedno, ima da mi pola plate potrošim na ono na lak. Znaš kako pije ono drvo, sreže drvo, ono ima da ne znam kako ću kupiti. Ono. Pa nije, nego sad opičeš pa sačekaš. Sačekaj. A mislim ću danas ti će dve ruke da uradim. Ma pusti začak i da usisa. A nema šta usisa će brzo. Znači, taj, to je akrilni lak, on se brzo jako sviša. Da. Tako da to mi je zezno. To je neki tvoj život bio za vikend. Kaubojski, znači, razvrat, čovječe, pazi, ja dolazim s tako razlupanih jaja pravo kod drugarice na rođendan u subotu uveče i matori popijem flašu Jacka. I dođe kući, kako se kauboj? Siđem s konja, modrik, ja si pio Jack. Mađo, siđem s konja, otvorim flašu Jacka, popijem celu, odem kući, krnem brufen i probudim se kao nov čovjek u nedelju u 12. Pa ti si... U nedelju u 12. I probudim se. To je moj kaubojski život. Kaži mi, si
Pa je bilo ono... Znači, samo je jedino... Bilo vruća sedla. Bukvalno. Prdno koji put na sedlu. A naravno, prdno ta sedla. Pa nego, nego šta da ugreš malo. Za pravi kaubojski život mi falilo samo da pucam iz pištolja. Falio ti... Sve ostalo. Falio ti samo za goreli kaubojski tiganj. Da napraviš pasulj Da napravim njemu. Sulj pa u njemu. Sulj ti ne možeš kako se kaubojski život vodio za vikend. Znači, ne, to je bilo... Sam, već čujem onaj, onaj, naš onaj player piano, ona muzika, ona... Ti kaubojska onako, ona u salunu. Znači, e, ti si salko dinamitaš se. Sada ti kaže mi. Taško dinamitaš. Žene, viski, konji, to je život moj. O, loš mlatio, pravde delio, a mene u selu mlatili su svi. Moj pijani babo, ponajviše ti. Čardak među nogama, kako beše? Da li čardak ili... Pašo je li babo. Da li je za neki čardak, jesu? Svakog radnog jutra. Alarm sa mlađom I Daškom od 7 do 10. Probajte Vortex. Step into the Vortex. E, si, ovaj mi je završio koncert na Exitu I bilo odlično, jer, jer mislim, on je mene ugnjavio, realno. Bilo dobro, sad na svaku šestu stvar sam se ono oživio. Nije, nije ugnjavio. Kaži ti da nisam sedao u mom kožnom sefareu I cugao dobro, dobro piće u VIP-u I gledao koncert. Ali sad iskreno, te nije ugnjavio. Ja sam gledao ugnjavio, koncert, pa ja nisam da toliki fan njegova. Ma ono masa se penje, ložite ne, to što svi ložite. Ja bih mnogo bolje se sastavio. Ali onda, onda, onda za kraj, pa je Vortex je nova stvar kog, od prije godine dana. Vortex I onda, je, I onda je, ovaj, ne znam da si nekad prao veš Vortexom, brutalan je. Kako ne? I onda, I onda sam bio zvuk... Da belo ostane belo, kao, Vortex. Kao, kao ovo, to je bio neki onaj kao bis što je već. Da, da, da. Juko, gde se ovde, otkud ovo svira novu stvar na bis? Kad ono ispalo do jaja. A masa kao? Možda bio jedan bolji. Kao znaju teksta, ne znaju. Ne, dobro, mogli se već te čuti, godin dana je bilo stavljeno. Ali to je ono što kaže non-album track, to, je, to je neki YouTube single, što bi se rekao. Dobra stvar. Ove, kaže, pamtim tekstove Srbijanke Trojeće u prvim računarima na ETF-u dok je bila student. Mlađe počeo da priča će se zarati Daško vežba za Koču Popovića da uješe u oslobođeni Beograd. Stavljam ja tri lebe u zamrzivač I skidam 50 gigabajte pornjeve, bit će zajebano. Pravi zimnicu. Pravi zimnicu. Kada će se svira Anon Gestapo? Će svira u decembru, odlučili smo. Ovaj, kad budemo svi tu I kad još dovežbamo. Odlično. Ovaj, nismo raba, raspali se bili, znaš kako, bilo leto. Bilo. Svako na svoju svako stranu, svoju. Znaš, svetu. Mi smo band na dva kontinenta, Jest. To je problem. Ali nema veze, pripremajte se. Da. I kad, biće, možemo napriti svirku Enrico Palaco I vi. U decembru će da bude, ne treba nama nikom, mi imamo pun kurac stvari, 16 stvari, da ćemo biti kod Turbo Negro, sat I po vremenu. Pa, dobro, šta možeš jedan band, jevo te ono šta bi ti falilo. Svog druženja izađe, ne mora napričati. Jel, ako sluša drug Enrico Darko... Enrico Palaco će solo svirati. Ako sluša drug Darko iz Barcelone, možda baci preporuku neke autentične lokacije da se pazeli. Neki lepi crveno-crni ceger ili majice pozdravi iz Gracije. I, pa imate, ukucaj u ovome, u Google Maps ukucaj CNT Barcelona I, na, I nađite tamo gde je. Ako, će, ako vam trebaju crveno-crvene stvari, odete lepo direkt u CNT u Barcelonu I oni tamo imaju I shop pri sindikatu I nakupujete sve. A to mi je u centru Barcelone. Tamo... A jeste što u centru Barcelone. U centru Barcelone kod crkve I trafike, ne možete promašiti. Ovej, kaže, pa ti ni ne znaš zašto su ti plava jaja, bio si pijan. da li se u paketu dobije nepregledno dodirivanje strane instruktora jahanja? Ne, zato morate idete u Beograd. Ovi vojvođanski, ovaj, naši konjari su pošteni, fini. Ja stvarno, ona vola bi pored te velike životinje, ovi kako se zove, provesti malo vremena, to veliko oko da te gleda I pomaziti tu njušku. Nije mi palo na pamet, ja sam iz Hopova kretao za Bačku Palanku kogu dala, da sam ponov pasoš mogu sam stići mnogo brže. Da iš preko Hrvatske? Pa da, da sam iš preko Iloka išao bi, da sam otišao na Mitru. Ali onda bi vozio zapravo sve? Pa bre, mnogo bi prestigo. Ja sam kretao, ono, vratio se za Novi Sad, pa još plus taj, kažem ti, put je od Novog Sada, od Novog Sada do Bačke Palanke sad imaš 70 nešto kilometara, imaš 40. Rastegla se Srbija. Rastegla se Srbija. Nije velika Srbija, to je proces. Rastegla velika Srbija, tako što proces se proces velike Srbije, širenja Srbije na okolne zemlje. To je to, uspeo nam je nacionalizam. Trebalo bi dale otići malo I u prošlost. Ne znam da sam primetio, ja sam pokrenuo I računar. Baš sam se ono odlučio da budem kaže, danas. Ja sam jahao Labin Progres 14 konja, 15 sati. Jaja bela, što I vama želim. Au, čovječe, kakav gospodar prstenova Galadriela moment da si imao šešir, bio bi Gandalf. Da, ovdje... Treba da jašeš nag, onda su ti jaja slobodna, nisu stisnuta. Landara je jore. Ne, ovdje su bila... Pa ja sam imao relativno tesne gaće, ali ne može zbog fucking trenerke ipak to preblizu. Uske pantalone, što se nose uske pantalone. Da, da, u Palanku sjedi s vremenskom stranom, kako su radovi, mogu da kupiš I malo vazi u povratku u Čereviću. Mm-hmm.
Ovej, pa kaže, Džomla ne sklanje više joint iz državnog posla. Odlična je ideja da se krenu s Joyce-evima. Bravo, majstore. Nemam pojma što sad pročitati. Nisam sklanio. Ali je bila ova, prvih pet epizode išlo sada zapravo epilog prethodnih događanja iz juna mjeseca. Ja jako volim kad 70-te. Volim svaki državni posao gdje Boškićević Ćale se pojavljaju. Ma ne, to je odlično. Da, nije ovaj kako se zove, ovaj sad, sadašnja epoha, nije prošlost. Kaže, ja ovaj iz osnovne što nisu išli posle gimnaziju gledam da nesretnem. Nemam sreće posle 7 dana. E, Senka u Njurku, tamo gdje Daško nije bio. jeste, Daško. Daško o Senka. Mađo, koja je najbolja riba danas? Od svih zajedno? Da. Da nije ko to pita? Pa pita neko. Ne znam, po jedna i uvek, koja nikad ne dođe iz oka. To se zna. Kaže, Danica Crnogorčić s kojoj smo krvarili za uši održala koncert u Vrbasu. Nekoliko prijatelja mi slalo snimke I poruke kako je super to njeno liturgijsko zavijanje. Sve ljudi za koje sam verovala da su normalni, kao dugogodišnja slušalica verujem u vašu procenu. Da li da se pravim da sam slomila palčevi i ne mogu da im otkucam poruke ili da ih teram u tripičke materine? Nemoj ih teraš tripičke materine. Što li, nemoj teraš. Ja sve verujem da će jednog dana društvo da zaraste I da ove koji nisu baš jako otišli u kurac ne treba ovaj, udaljavati više. Ne treba. Mislim, treba te ljude, imaš ovo što su beyond redemption ima tačno šta treba samo treba izbaciti veronauku iz osnovne škole I to je to znači sve drugo će vreme samo popraviti I rečiti jer tu je internet tu je medicina tu je nauka znači veru iz nauke izbacite I da ostane samo nauka kaže znači, ja ću biti nova Marija Bursać pustila sam kosu za izveštaje u pletenicama imam I ćebadi za sve tenkove odlično, treba tenkovi se ugreju vuče vas pitanje, jeste Raised by the Wolves ima serija, ne znam po čemu je pisana Raised by the Wolves, tu ima rat između ateista I vernika koji upropastio planetu Zemlju da dobro je Raised by the Wolves, je prva sezona pa ja drugo nisam ni gledao to kada ovrišti, popokida sve pa završava se s onim nekim čudovrištom prolazi kroz centar zemlje, ono. A jeste, ono. Zemlje, nego druge planete. Tako je. A ona je da, neki ona je android. Da. Ali android ono anđeo smrti, može sve da uništi. Da. Dobre. Angel, okay. I ta cura je jako dobra. Mlađo, ajmo u prošlost. Pa ima kratku kosu, to sam teo da kažem. A dobra je riba. Što ti nisi teo da priznaš. Pa nije dobra riba. Ne da je dobra, ne, nego. Kad bi ti zavrištala na jaja da ti popuca. Ja, mogu samo možda ih vrati na mesto. Ma, ajde. Sad su nekak tu kokole. Ta riba je jako dobra. A nije. Ma ne serio. A kako dobra? Nije ti ko. Dogodilo se na današnji dan. Ja danas moram ići ili u Zid ili u Surabaju, zato što je danas Evropski dan jezika. Jel jeste? Pa da. Treba pojesti. It's a language day, ja moram oći na language. Hoćeš uzeti svinjski ili unit? Ja sam u subotu. Ja obično ponedeljak dan za jezik, pa u Zidu je svinjski, a u ovom, da, to mi je ritual. Imam, zabrinu se ako ne rođem za opoliciju. Kaži mi, je li ga gruvaš sa Renom? Ne, to je Chinese. Sa prazilukom u svojoj sosu, mnogo lepo. Čist. Ma ne znam, super, nego mislim, ja sam mislio da više kao hladetina, pa da ga ti onda... Oni ga naprave, znaš kako sam pravio? On se, to kad se uzme, jel kad ga doneseš, sad ne, kupiš ga ili odranog ili ne, onda se ono što kaže, kako se to kaže, sotira. Sotire, sote. Dugo kuvanje na niskoj temperaturi. A ne, to se zove... Nije blanširanje. Ne, ja mislim da je to sotiranje. Jeste, kada ga dugo kuvaš na niskoj temperaturi. A to je ona posebna posuda za dugo kuvanje. Pa da, slow cooking, ali je temperatura jako niska. Znači, ono tipa 60°C. Znaš, nešto baš ono, tipa temperatura da se može u njoj I živit. I onda ga onako, I onda u tome, ali je bitno da je... Dovoljno, nije, da, temperatura... Ali je bitno da je u nekoj vodi. I onda ga polako obrađuje. I onda ga takvog ga onda kad ga neko naruči, on izvodi to, I onda ga seckaju na listiće I proprže ga na soja sosu, ali, pazi, on se onda se, on se valjda to spremi, pa se ohladi, pa se onda iz tog stanja stavlja brzo, tipa provede minut dva samo u soja sosu sa prazilukom na kutić. I to je to. Jo, mlađo što to je. Da, jeste, ja sam nesina, dobro. Da, Evropski dan jezika, tako da pojedite jezik danas neki. A u Surabaju vam je juneći. 1186, koji više volim? Ja više volim svinjski. Pa, jedni drugi su mi dobri, zato što ih pripremim različite načine, pa želim se, ono, češće jedan svinjski, da.
jer mi je bliže, ja bih ga Surabaji pak u ono tri dana jahanja. Kako li si krno žvaku svinje? 1186. Dubrovnik sklopio mir sa srpskim velikim županom Stefanom Nemanjem, koji je u dva navrata pokušao da zauzme taj grad. Sporazum o miru bio osnov za kasnije ugovore Srbije I Dubrovnika. Jeste ga nakon što kad je shvatio da ne može da ga osvoji, a I oni su njima bila dosta ono, da budu pod opsadama, rekli su, ajde ti ja da govorimo koliko mi tebi da platimo, a da lepo možemo da trgujemo sa zaleđem koje ti kontrolišeš. Ovo je rekao, toliko I toliko žuti je dukate da mi ispalite, a vi možete vaše sve proizvode proneti I prodati na pijacama. Pretpostavljam da je tako bilo lupetam, ali verovatno tako. Kaži ti meni, Marjane, bitka kod Černomena, also known as... Kako neću Marička bitka? Marička. Ili što bi rekli, to nije Černomen, to nije Černomen. Moje, černozem. Moje kuce, moje pokušava srce da pokušava da srca. 1371. Dogodila se bitka na Marici ili tako Černome. Znaš ti u kojoj to državi danas? To je, mislim, Bugarska. Yes. Mm-hmm. Sve znamo I danas. Ove, 1371. Između snaga Osmanlijskog carstva pod vojstvom rumelijskog Beglerbega, Lala, Šahina I srpskih snaga, koje su brojale oko 60.000 ljudi. 70 po Halkon, idu. Turci došli noću kad su ovi bili pijani I sve ih pobili. U cik zore, polu mamurne. Predvodili su kralj Vukašin I despote ovo na uglješa, ovi pobili na... Ovaj, to što nije bila bitka, bio je masakr. Bio je masakr, tako što su ovi uletali da. I poklali sve dok su ovi te revenčili. Yes, they does. Mm-hmm. Na današnji dan, 1580. Mm-hmm. Engleski moreplovac Teguser Francis Drkej plovio je u luku Plimu na završetku svog putovanja oko sveta 33 yes. mjeseca je išao dobio titulu vidjeti od kraljice Elizabete to je Elizabeta čekaj mi se nijesto to je Elizabeta prva mm-hmm. nije bila još jedna Elizabeta između nje I ove sada jebote pa jeste kako onda je bila kad se kaže Elizabetansko doba se to misli na 16. vek ili ima ono Zar nije Elizabetansko doba bilo pre Viktorijansko? Kaže se Viktorijansko. Ne, ima Elizabetansko doba. A ovo je Elizabetansko. A zar nije bilo jedno Elizabetansko doba još pre Viktorijansko? Pa to je ovo. Pa ali to mi je nešto mnogo rano. Nije. Viktorijansko doba je 19. vek, jebate. A ovo je 16. Neko, a ovo je 16. Da. Šta je bilo između? Verovatno... A šta je bilo između? Pa bili su, nisu imali imena ta, kraljevi I kraljice su imali druga imena. Radi se o tome da je interesantno jer je ta epoha bila važna po nečemu. Ovaj 16. vek je važan jer je kraje renesanse, ono, verovatno već... To je frčkava kraljica Beleda sa kratkom kosom iz Crne Guje. Da. Yes. 1617. Mirom u Parizu Habsburški nadvojvode budući car Ferdinand obavezao se da će protjerati uskoke iz Senja. Pa si šta se ono u Parizu... Koje godine je to bilo? 1617. Mm-hmm. Pa onda... 1687. U bici sa Turcima Topovsko-Tane mletačke vojske izazvala eksploziju u kojoj je teško oštećen Partenon I Propilej na Akropolju jeste, gde je Turska vojska držala municiju. Da, da, da. 1815. Tako je zapravo taj moment... Izgled Partenona kao sirotinske ograde je od tada, a ne od Akropolja. Da, bio sačuvan. Bio on sve, on je imao zidove, mislim, samo su ostali stubovi jer su bili jači od ovih zidova koji su popadali u eksploziju. Čudno je da to niko nije obnovio. Ovi nisu pokušani da obnovio. 1815. Rusija, Austrija, Pruska. Jesi bio nekad u Grčkoj na moru? Nikad nisam bio u Grčkoj na moru. Bio sam samo na, sve lažem, bio sam na Santoriniju I bio sam u Atini. Kad budiš jednom išao u Grčkoj na moru. Nisam bio nikad on kao tu na obali gde normalni ljudi idu. Onda ćeš shvatiti I zašto ništa nije obnovljeno. A, da. Oni vole. Because of the hard curtibulation. Tako je, on, zato što im zvone. Čuješ zvona, da. Ding, ding, ding. A nigde zvona. A ti vidiš nema zvona, nego jaja im zvone, da bilo što urede. 1853. Koji mi, on mi mora. Pa da, samo što to malo problem. I lako bismo mi bili oni kad bi imali more. Teško je kad si konija, nemaš more. Ono. To je zajebano. Pa dobro, imaju oni, ajde još, prilike da generalizujemo, Ima tu još nekih I lepih stvari, nije to samo teško bolanje. Sve je to lepo, onog, mislim. Ali, ovi, kažem ti, verovatno bi mi bili kao oni kada bi imali more. Ja iskreno da kažem, meni malo nervira to kao kad neki tu ti kao vredni severnjaci, Nemci I ostali, kad kao seruje nešto Grcima. Pa jebute, šta se moraju da budu kao vi? Vi... Zar nije lepo da sve bude različno? Ne zato, čekaj, ne srvim pa, zato. Seraj, mi pitaj gde su pare, jebi ga. Gde su pare? Sad, kao, ha, šta jebi ga ovdje, dođite na odmor. Slažem se potpuno. Dođite na odmor, ti ljudi. Meni je punk penis Šveđana I tih ono severa što samo štede.
Da, ovaj, mora neko živjeti. Mora neko pucati ne, nogu. Kao da nije u redu da... Ko, treba da postoje tako mesto. Nemo što ti morate jednog godišnje dojete kod ovih, kod ovih što malo manje rade da vam svi, da bude, da sve bude uravnoteži. Pa doći će oni kod njih, oni samo traže da oni plate dažbine koji treba da plate. Jebi ga, ono, šta sad reći? Neki manje cene uzeli su zajednici, neki zajednički stan. Manje cene letovanje. Možeš oni njima da smanje teritoriju, da im uzmu zemlju. To će na kraju biti. Ne, pa da se dogovore lepo, kad dođete kod nas da lajte jaja I to je to, za manje para, ali preko godine vi nas pustite da, kao vi radite za nas, vi se odmrate kod nas. Ove, Nikad neću zaboraviti tog taksistu u Solunu kad je neko pomenuo Makedoniju kad je ovaj krenuo da lupa rukama po kolena nekad je krenuo da lupa kad taj bes ti grčki nacionalisti su najveći kreteni ne, to je bežali Bože to su isti koji srpski a znam, ne, ovo je još gore znači, još gore srpski nacionalisti jadan jer nema more kako može nacionalista na moru kretenu jedan da. Kretenu jedan može, da su si kreten da, ovaj 1815. Kreten proformiran svet alijansa cilj bio da uguši revolucionarne pokrete u Evropi 1815. Počeli ovaj Da, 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 nakon poraza Napoleona da. Jel da ovaj, Teofil Pančić postaje kontraktualni profesor novoformljene katedre jestastvene istorije Josip I agronomije u liceju u Beogradu ukazom kneza Aleksandra Karađorđa pa onda 1900, koja je to godina bila što si rekao 1853. a 1907. Mm-hmm. Novi Zeland koji ima šume je bio kolonija Velike Britanije, postoje Dominion u okviru Britanskog Commonwealtha. Zato je kao već stepen nezavisnosti. Mm-hmm. Dominion je I Kanada. A, to je vanje od nezavisnosti više od autonomije. Da, autonomije da. Jeste. A, ovaj... 1918. Znaš iz koje zemlje? Novi Zeland mm-hmm. je dobio kao ime Zeland po, kao nova pokrena jedne druge nova, države. Da. A znaš u kojoj državi se nalazi Zeland? Pa, verovatno u Holandiji. Bravo. 1918. Saveznici u Prvom svjetskom ratu počeli opšu ofenzivu. Danas razvaljuješ. Čo sve kriz pitanje? Koja je početkom oktobra dovela do sloma centralnih sila I završetka rata? 41. Užicu u Drugom svjetskom ratu dva dana posle oslobođenja grada proradile partizanske fabrike municije I tekstila u kojima su tkani zavoj I rublje za borce. Bravo! To su naši. 60. Kubanski predsjednik Castro održao najduži govor u istoriji UN 4 sata I 29 minuta. Ajde, bilo čač spavanja. Mogu misliti kako su se za on kad su utihnuli negde na pola govora, garante neko odvalio I po pola sata, bez problema. Staviš one crne naočare samo, izgledaš kod dingospo. Ne moraš staviš tamne naočare, znaš da su tad furali. Da, su da, da, tad su svi furali sa sunče naočare. Dođe ono I sovjetski I američki predsjednik furali, da bi mogli spavaju se. Možeš spavati. Jesu to vreme cugalo I sa ovim sa hollywoodskim glumicama se zezalo. Tako je. 1960. Odležan prvi TV duel predsjednički kandidata, to je ono što se čeka ovaj, kad su izbori svaki put, ako se, kako vam je poznato. Ja, bila prva televizija. Pa prvi televizijski duel koji je za tradicionalno. 60. To je postala praksa tada. 67. Lyndon Johnson naredio pojačani vojni angažman na granici Severnog I Južnog Vijetnama da bi se eliminirali položaj Viet Konga. To je već ozbiljno krenuo nizbrdo rad za Amere. Pa je onda 68. Takozvana Brežnjeljeva doktrina dopustila država Varšavskog pakta ograničen suverenitet. Pa je... 80. U Minhenu na festivalu piju eksploziju podmetne bombe, poginulo 13, povređeno više od 200. Pa, 84. U jednom kraljestvu I Kina se sporazumelo vraćao Hong Konga 97. Aha. Benu Johnsonu oduzeta zlatna medalja na 100 metara, ja sećam, bio sam drugi razred I slomilo mi se moje srce, od tad više ne trčim. Uvek Carl Lewis, uvek tim Carl Lewis, nikad Ben Johnson. 89. Vijetnam povuku trupe iz Kambođe s kojima je on uletao do srednje crvene kmere. Jer su ove, kako se zove... To više nimao smisla. Da, ostavili su snage vlade Hun Sena da se same bore protiv maoističke gerila crveni kmeri. 1995. Počeo suđenje bivšem premijeru Italije. Maoistička gerila je bila ona umerena socijaldemokratska švedska partija odnosno crvene kmere. Strašno je. 1991. Akcija Medvjed deblokiranje najvažnije jedine kvalitetne cestovne prometnice kroz Liku I Gacku 1995. Počelo suđenje bivšem premijeru Italije Giulio Andreottiju pa je onda 97. Italijanski sud osudio ovoga Rina njega je osuđen na doživotni zatvor jer je prethodnog sudio kojemu je sudio Giovanni Falcone a digu vodu da, zbog ubistva Falcone kad mu je ono digao kilometar puta sa milion dinamita pa je 2001. Belgija predala međunarodnom sudu o tome je pričao Kristijan Golobović u nekoliko navrata Belgija predala međunarodnom sudu za Ruandu Emanuela
Nadinda Bahazija optuženog za umešanost u genocid. Najlepše su za ljubav žene Japanke. One imaju malo ružne noge, ali cica micu imaju, to je nešto nemoguće. Alarm sa mlađom I Daškom. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Ostanu se verovatno svojih poslednjih albuma. Mislim da više... Kako mrziš Muharema Bazdulja od 1 do mrzim Muharema Bazdulja? Odvratan mi je. Znači, gledao sam ga sinoć odvratan. Mislim, uvijek mi je bio antipatičan, ali ovo sinoć, ovaj žvalizam njegov... To kao čovjek koji je jeo govno od Nemanje Kusturice. Kao kako se postoje Muharem Bazdulj? Odvratan, sad čekaš da se Nemanja Kusturice isere, pa se najdeš ti govana I postaneš Muharem Bazdulj. Pa, ili te pojede Nemanja Kusturice, pa te isere, pa onda to govno Muharem Bazdulj. Odvratan je. Kako si mu odvratan? Odvratan čovjek, znaš, ono I to... Super mi kad ono kao u upravnom odboru RTS-a, kao ja ne odlučujem puno. A šta onda je? Šta radi upravni odbor RTS-a? On je jedan od tih... Znaš, kao, eto, to je, eto, tako je. On je jedan od tih slika večne nepravde ove zemlje. Znaš, kao pomislim da je... To stalno pomislim, kako je vrijeme prolazi, tako je nekom Bazdulju sve bolje I bolje u životu. Kako vrijeme prolazi, tako je Aleksandru Vulinu... Ima se za Starke. Ima se Aleksandru Vulinu je sve bolje I bolje u životu. Pa da, dobro, to je nepravda večna. Mislim, to, znaš kako ti kažem, to su... Evi ga, on je čovjek koji... To je stvari kojima ne smijem pred spavanjem da razmišljam, mogu da poludim. Pa ne može poludiš od toga. Mislim, ja ti kažem, on je svesno... Sve u životu je svesno... Muharemu Bazdulju svaki dan sve bolje I bolje ide u životu, zdobija materijalnu kompenzaciju zato što je ljudsko govno. Što mene nervira jako samo? Mene nervira što ispravni ljudi I pametni, kada dođu u sukob, da sukobe mišljenje sa govnarima, što ne mogu da postanu govnari za sekund, razumeš? Ne možeš da postanu govnari za sekund, to se, mislim, to je jednostavno, samo ne treba da pustiš da te nadglasaju pa debili, ono. Pa znam, ali... Meni nervira me polu pečeno, razumeš? Kao izađu, sad ću ja njim kao, pa odeš u javnu debatu da im govoriš sram vas bilo. Ja bi za sram vas bilo izbacivo iz studija. Da. Prvi kao kaže sram vas bilo, leti napolje. Nemoj mi sram vas bilo. Pričaš s ljudima koji bukvalno ono nemaju taj osjećaj, nemoj da me nerviraš. Ti će da mi pričaš da meni... kako je bilo u Sarajevu. Znaš, ta proseravanja, taj neki kao polufrajerizam koji on kao izbacuje oko sebe, ono, I to odvratan mi je čovjek. Ja bi njega samo pljunuo u facu. Znaš, cijela debata bi bila, ovdje imam ovdje dobro reći, ja ustajem pljunem gučalo I izađem napad. To je sve što imam da mu kažem. A znam, ono. Što imam s njim da raspravljam? Jeziv je, jeziv. Što imam s njim da raspravljam? Kao to, ti će amorfna masa govana, ono. Da, užasno je to, znaš, ali super mi što se fura taj kao disidentski moment. Ali on je istina, on je 21. Vekovni muslimanski orjunaš, to je stvarno za muzej da ga držiš. Onako. On je ono muslimanski orjunaš 2022. Treba ga ono staviti u muzej da ga izučavaju. Da. Šest nauka najmanje. Ono. Ne znam, užasan. 1791. Rođen je Teodor Žeriko, francuski slikar. Pa onda 1849. Ivan Pavlov, ruski filozof. Koji ti je omiljena slika gospodina Žerikova? Žerikova, pa meni svakako Slobodanka predvodi Community. Splav Meguza. Slobodanka Meguza predvodi Community. 1826. Rođen Ljubomir Nenadović, pisac, putopisac, član Srpske kraljevske akademije. On je sin, ili tako prote materija? Ljubomir Nenadović je, da, verovatno sin prote materija. 1800 ima Aleksa, Ljubomir I Matej. Čekaj. 1826. Mogu bi mu biti sin. I brat. Ne, ma kakvi bre, ovo su ustanici. Ne može biti. Ako je rođen, pričaš kad je rođen. Rođen, 1826. Mora biti sin. Ima Mateja, ima Aleksa, ima Ljubomir. Sad ne mogu svetim ko je kome šta, tu uvek se zbunim. 1849. A jedan je... Mislim da su... Čale, jedan je sin. Ne, braće su I sin. Braće I nek sin. Braće I sin, da. Aleksa I Mateja su recimo braće. A ovo je nečiji sin. Valjda sam dobro rekao. 1849. Rođen Ivan Pavlov, ruski fiziolog. Ivan Benko, hrvatski astronom. E, šta je otkrio Ivan Benko? Ivan Benko je otkrio čokolešnik. Ne čokolešnik, Ivan Benko je otkrio prah, dehidrirano mleko u prahu koji se doda banana. Ja sam obožao Benko od banane, koji je bio mega veštakluk. Kako sam ja jeo Benko? A isto koji ja. Uzim bananu pa umačem u prah Benko I jedem. O, odvratno. Što odvratno? To je baš užas. Pa ja sam povraćao od Kraš Ekspresa na kašiku. Sam pretero. Pa da. A, u matoj, kako mi se smučio. Kraš Ekspres je bez dileme. Kraš Ekspres nam godi svi.
ima bilo ljeto ili zima. Ujutro za dobar dan, dobar dan. Uveče za dobar san. Dobar san. Mm-hmm. 1886. rođen Archibald Vivian Hill, engleski fiziolog i Nobelovac. Thomas Terns Eliot, engleski pisac, Martin Heidegger, filozof. Mm-hmm. Čekaj, dim, gde si stao, koja godina? O 1892. Cvetajeva, pesnik. 1898. George Gershwin, američki kompozitor te pianist, pa onda 1905. Karl Rapan, austrijski futbaler i futbalski trener. Na današnji dan rođena Matilda Camu ili Kami, španska pjesnikinja. 1923. Mija Aleksić. E, Mija Aleksić, glumac, jugoslovenski, jedan od naših najboljih glumaca, definitivno. On je bio i komičar. Jel on bio u veselom večetu? Da, apsolutno. A mi, pa mislim da nije on prvo bio komičar, kao komičar, kao komičar, pa onda, mislim, glumac je bio svakako, ali prvenstvo glumac u komedijama. Da, da. Ne znam, bio bokser u mladosti, ima boksersku facu. Bokser, nije bio partizan. Manmohan Singh. Da, on je igrom slučaja nije streljan u Kragujevcu. Ne u Kragujevcu, u Kralju. U Kragujevcu, da, da, jer ga je... Šta se desilo, iz kog razloga nije otišao u školu ili ga je neko upozorio od onih stražara, da ne, mislim da bude nek, nekom igram slučaju uspio da nije otišao taj dan da, on je izbjegao streljanje tu, a Tozovac u Kraljevu. Da, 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 da. Winnie Mandela, južnoafrička političarka, bivša supruga Nelson Mandela, rođen 36. Brian Ferry, 45. Ko je Rade Petrović, srpski pevač, 41. godište, nikad čuo. Da, A, Brian Ferry, 45. bre čovječe. E, Brian Ferry. Brian Ferry, poznam po tome što mu sin mazna ribu, šalim se. Obrno, to on mazna sinu ribu. E, Olivia Newton-John, on sad preminuo. Pre, da, pre. Bel. Hugh Dad, 48. Mauricio Gucci, kreator i vlasnik modne imperije. E, dan, na današnji dan rođen je čovjek koji nije peder, Haris Džinović. Da, čovjek koji nije peder, Haris Džinović. Mm-hmm. Jer, koliko više, više voliš Harisa Džinovića sa šeširom, maramom ili kačketom? Šešir, brate. Šešir, jer, kad se pojavio u mojim životima, se iznervirao. Su, ovaj, moje keva i njena najbolja drugarica počeo slušati Harisa Džinovića krajem 80-ih. Ja sam bio fazonu, pa ne možemo slušati narodnjaki, jeste normalno. Kako narodnjaci, ne, nisam. A one kao, volim ovu pesmu. Ne može da se voli ovu pesmu. Klaus Augenthaler, nemački futbaler i trener. Mm-hmm. Dragan Mancen, 62. Dragan Mancen, prerano nas napustio, 85. stradao u saobraćajnoj nesreći. I posljedno za koje sam čuo, Serena Jamika Williams, de 81. rođena. I čuvena pesma navijača, a na našem jugu uvenulo cveće, Dragan Mance više. Na tvom grobu sad uvenulo cveće. Tako je nešto išlo. Ne, ja sad sećam, pa pevali su navijači Partizana. Išlo je na tvom grobu sada uvenulo cveće više. Dragan Mance. Da. O, na, ostala je tuga, uvek će te voleti. Grobari sa juga. Sebra. 1501. umro Đore Držić, hrvatski pjesnik. Kaže mi, da li više uviš Marina ili Đore te Držić? Đora Držić. Đora Držić. Đora Držić. Si Đoru Držića. Za Marijana Držića znam, a za Đoru ne znam. Ako ne za Đoru. Znam za Đoru Mormona. Je. Ove, Miloš Obrenić umro 1860. Levi Strauss 1902. 1864. Ili u Vukaržić umro 1864. Ili ne? A ne, oktobar je 1864. Oh, 1800, da. Levi Strauss 1902. Umro. Kaže se Levi Strauss, nemoj mi ono. Andrija... I... Angela Tiger, francuska Angela Tiger, francuska pornografska glumica. Angela Tiger, producentkinja i kulturna radnica, da. Da, da, ona i ona kako se zove, ona ja jako volim te francuske porno pametnice. Znaš ono Ovidi, sećaš nje? Kako? Ovidije. Ona je Ovidije. Pa onda znači, ta francuska ima a sve su neke ultra ono bizar drti ono da, a su da, pritom da, i ono a kao pri kao one su otišle da vide ekstrem limice porn da, da bi dokazale ili opovrgle Sartrovu neku ono da, teoriju ali ne izgledaju kao pa se Sartriru pa ove, se Sartriru ali uopšte ne izgledaju ove, kao ove amerske znači ne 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 druga škola drugarice iz razreda porničarka francuska svoje ludilo francuska je. Intelektualna porničarka to je nešto drugo to je ne ludilo to je nešto sasvim drugo to je nešto drugo i ja to pozdravljam Bela Bartok, umro 45. skladatelj i pijanist, Hugh Lofting, književnik. Na današnji dan se pustio na sjele Lavoslav Ružička, znanstvenik. Jeste, pa onda Branko Zebec. Zebec, Alberto Moravija, italijanski književnik. Sreten Marić, esejst, pa onda Mihajlović Torović, gluzm, glumac. Imao Mihajlović Torović. 1998. Popović Ciganović, 1998. Da. Popaj nas je napustio. E, da, napustio nas je Popaj, da. Paul Newman, američki glumac, režisir i producent. 2008. Kako Sergio Bonelli 2011. Za otac Zagora. Krže Širak 2019. Mm. I to je to. E, danas je dan vezista u JNA. Da znaš, svi koji su preko veze bili. Svi preko veze.
Šta je, gospodo, hoćemo li početi? Ne. Pjevaj. Ne znam to da pevam. Trebalo je da se potrudiš. Nisam želeo da se potrudim. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Šta su trogloditi? Trogloditi su jedan od onih stepena razvoja čoveka, neki pračovek, ono, trogloditi. Neki, da. Lupić, ono, kromanjonce, australopitekos, neki. Jedan. Neki stupanj u razvoju čoveka. Jedan on je na bronze rekord, što se... Jedan od tih bronze rekord, da bi si video, ono, kao evolucija i litije. Ja. Koliko je dobra evolucija, kao oni, a litije su svi zajedno ti oblici, zajedno šetaju, ono, od kojih je ovaj čovek najređi. Ej, danas... Ja muci da Ciganović umru svakog mjeseca po jedan dan. Ne, danas je rođendan i Predrag Miletić, to je onom liku što govori trebalo je da se potrudiš. Trebalo da se potrudiš. E, taj glumac. To je taj, a? Da, ja mislim da to on. Mislim da je on. Ili on, on što igra Partizana. Slušam mlađin optimizam, ili on bio Partizan. Tu je internet, pa to je jedan od kanala trovanja. Da. Kaže, nije dobra riba, nije upravo ovog puta dobri čovjek. Dobra kratko ošišana riba je Halle Berry iz Kremenko filma iz 90. Riba je savršena. Više puta na nju vošteno u toku serije, mada sam ja to radio na Betty Boop. Pa da, ću Betty Boop. Mi da bi ja... Ja sam dobijao ono frasove od mržnje na Betty Boop. Pa zašto dobro se da nije bio? Meni ona nije bila uopšte glavna stvar u tom crtanom filmu. Počinje Betty Boop, ono kao, ja ono dobijem, kao klinec, ono, kao znam se kao priliku, zašto mene ovo liko nervira? Šta je meni ovaj crtanje ovako da ga toliko mrzim? Nimiš, ja sam dobio ospice na Bojanu, to jedino me on nervira. Ja sam Betty Boop zamišljao kako je bušim tu veliku glavu nečim, ono. Kako bi tako nešto, neku oštru armaturu bio kroz ono veliko čelo nabio, ono. Izvinite. Što tako? Što ne voliš nju? Već je problem što tad imaš 5-6 godina. Ja, a to mrzeo? Sam zamišljao. Što si mrzeo Betty Boop? Ne znam, ta glava ta nakaz. Ne, razumijem to se, ali nije nakaz. A užasno me nerviralo što je prikazivana kao Betty Boop kao i ostale crtanje junaci kao iskače im srce. Kao svi, a ja kao, pa ona je nakaza, zašto se kao ložite? Ono? Da, ona nije nekako mi je Helen Bonham Carterasta, razumiješ, meni to bilo simpatično. Da sam znao za Helen Bonham Carter, pa kasnije kad te vidim, onda mi je ona... Znaš kao, čekam crtani film, ono krene Betty Boop, koji ste vi normalni. Dobro, bilo je... to da mi uradite? Ono? Bilo oni koji manje voliš i više voliš. Da, ovo baš nije bilo u redu, zašto obično ta sranja su išla na... kao, Betty Boop je bio jedan crtačak gde ti opravdano očekuješ Duška Dugovška izađe kao džubre. Šta se dešavalo? Pa nije džubre. Pa ne, ona tako kao nešto ide. Kao lik. Taj crtan je dobar. Dobro nacrtan. Pa dobro. Su to Max Fleischmann? To su oni, da, gde je isti vjerojatno crtani koji onaj... Fleischer ili Fleischmann? Ono, u Močiću i to. Da. Ta neka škola, mislim, nemam pojma. Lopetam, ali mi liči mi na to. Da, to nije ni Metro Golden Mind, Bonner Brothers. To su crtači iz 30-ih, 40-ih. Meni onaj Jastučko isto odličan. To su isto slični crtači. Betty Boop me nervirala jako. Dobro, ok, nervirala te zbog one kao dobra riba i svi otkidaju na nju, a šta se dešavalo u njenom životu, kako si izgledala? Betty Boop nikad nisam odgledao do kraja, da. Užas. Glas Betty nervira. Da. Kratko, ošišana dobra riba je Michelle Wilde, na primjer. Da. Goca Tržan ima tetovažu Betty Boop. Fleischer se zove. Fleischer, da. Ali Fleischer. Dragan Manca nikad preženjen za nas navijače Partizana koji nemaju veze s ovim takozvanim navijačima. Treći razred moje majci rođen, 85. kupio novi Peugeot koji ga je odveo u smrt za starije ljubitelje futbala, njegov gor protiv Queen's Park Rangers je nezaboravan. Jeste, znam. Sam ponosan sebe što sam QPR pročito kako treba, što sam znao da su to Queen's Park Rangers. Da, ti znao da si vidio kupe Erdo. A, svi još šta sam poznao od futbola. Trogloditi vrsta pećinskih ljudi. Pa kaže, jeste komentarisali izborite, nismo još prešli u to. Sad smo trenutno na ome... Sad ćemo spremiti se za mikroklimu, čekajte ljudi, ućemo mi u drugu sad. Kaže, ste kupili parfum, Sonji? Jesmo, kupili smo parfum, pokvarili ste mi ono sa vašim gnjavljanjem, kako njetim, ja čekam neku kruglu emisiju da je damo kao sat za ove kako se zove zasluge. Da. Moramo ove kako se zove i ovaj sportskom pozdravu da damo sat. Pa i oni moraju da je moraju sat. Nek malo štrcno. Ne vredi parfem, idem s njima na fudbal, tu parfem ne pomaže. A ne pomaže. Bolje drugo kupiti. Pa pravo si. Ako je mošusno čoveče u pitanju, onda da. Džore Marino Pšaća. Ej, Džore je Ćale od Marina. Džore Držić. Evo šta sam ja do sad u životu naučio o Kosovu. Kosovo je sveta srpska zemlja, skraćeno SSZ. Na SSZ živi narod koji se zove srpski živalj.
Za stanovanje koriste specifične nastambe takozvana vekovna ognjišta. Njihovi potomci se zovu nejač, skraćeno srpska nejač. Komuniciraju isključivo jezikom svojih otaca, nije još utvrđeno ovaj, kako, ali zna se da njihove živote presudan utjece imaju sile poznate kao srpske svetinje, kaže Boris, tačno, sve si tačno. Sve je tačno. Nisam mrzeo Betty Boop, ali sad kad je poradiš sa Helenom Bonham Carter, mogao bih. A što je ne volite? Ona, meni da, užasno kada... antipatična I nelepa, ona naravno iz Raised by the Wolves je bez veze. Vi ne razumete, mlađi je sad pokušao da ispadne bolji čovjek pa on malo, što mi je drago. Ću pokušao da ispadne, da skupi, ajde, bre, pokupi ono. Simpatije onih naj, onih najispravnijih cura. To je meni cilj. Gle šta ja volim, ja volim ovo što je teško voliti. Pa to ti radiš, ja. Ti to stalno radiš na drugu stranu. Ja volim ono što ti mrziš obga, ti naknadno mrziš nešto da bi ispao cool, aj ne seri bre, naknadno mrziš nešto da bi ispokuće bilo 10 puta, pa ja to ne govorim, zato što ja se ne volim. Ti si isto mrzeo Betty Boop? Nisam mrzeo Betty Boop. Što stvarno mrzeo? Zašto bio jedan crtani u 7.15, pušio bi kurac za bilo koji crtani. Ja, nije tako. Makar iz mana, nemoj da bila Betty Boop, matori. Nemoj da pričaš. Nije Betty Boop bilo 7.15. Ti si jedan govnarković, ovoga jutra ti neću previše uvrediti. Zašto to nije tačno? Meni je ta riba dobra riba, a ne zato što mi je... Brate, pa zato što je dobra, mislim, ne znam kako se ti objasnim. Ima dobre moći, nacrtana mi je moćno. Mladen je izgleda kao... Mladen je junak svih nas, ne riba. Tako je, neka bude kako god. Ali od sada, spremi se debeli. Znači, sada, ono, objavljujem ti rat, za svaku govnarstvo neću prećutati. Znači, naša emisija će se zasniti tome da ti jebem kevu svakih 15 sekundi kad nešto prisereš, a to nije tačno. Ajde. A kako nije tačno? Pa zato što te pustim. Zato što pa što nije tačno, mrzeo sam Betty Boop. Nisam na, mrzeo si 50, mrzeo si gospodar prstenov, kad si bio klinac, a lago si. A nisam mrzeo gospodar prstenov, to me samo nije zanimalo. Nemoj da kenjaš, to isto nije tačno, recimo, a sereš. Tako Bože, nije me zanimalo, što da radimo? Imaš 500.000 stvari za koje si tvrdaju naknadno, sa naknadnom pamešću, kako si pre, dok je to bilo, već ti to znao. A to nije tačno, ali ok, mislim, toga je bilo, hvala Bogu, u istoriji naše emisije u prethodnih 10 godina. Milim, ali ja neću se bavim tim, bavimo se prema, mlađe je prefinjena, moj ukus je za žene prostačke. Ne, nije. To je sve okej. Okay. Samo ta riba je... Ja samo čitam poruke. Ta riba je lepa, jebem u matera. Sad ona, a ne zato da bi druge ribe koje izgledaju kao ona, pošto ni jednu koju ja poznajem ne izgleda kao ona I ne može da bljuje vatru kroz oči I da sprži ljude okolo. Tako da da, govorim kompletan lik njen je predivan. To je bila priča. Hidmet. Ajmo Hidmeta. Ako mi iznerviraš ponedjeljkom, ko će dočekat petak u materinu? Ne znam što ste sad iznervirao, baš ste bio dobar. Ma nis bio dobar. Treba je konj da te udari. Pa ne može kad sam dobar. Nisi dobar. Treba je konj da te udari, da ti zgazi jaja. I da viče Srbija. Kosovo je Srbija. To je trebalo se desiti. Ovi, vreme u Srbiji idemo od samog početka. Ovako, 14 je u Subotici, Sombor isto toliko, Novi Sad 15, Renjanin 16, Kikinda 15, Banatski Karlovac 17, Loznica 15, Mitrovica 15. Idemo dalje. Beograd 18, naravno da su svi... Celzi su otišli u prestonicu, nemojte pitati zašto je tako, jednostavno je tako od uvek, a onda se pitate zašto se raspala Jugoslavija. Kragujevac 15, Smederevska Palanka 15, Veliko Gradište 16, Crni Vrh samo na 11, pretežno oblačnost svuda. Negotin 15, to je prvi put da Negotin ima neku temperaturu nor u sredini svih temperatura. Zlatibor 12, Sjednica 11, Požega 13, Kraljevo 14, Koponik 8, Kuršumlija 12, Kruševac 14, Ćuprija 14, Niš 14, Leskovac 13, Zaječar 15, Dimitrovgrad 13 I Vranje 14, će pa skiša. Nema meni sreće da ja odnesem kompletan beton gore, nema šanse. Znači, juče smo uspeli nešto da odnesemo, ne možeš pretovariti kamion, a sada... Ka beton, lomljeni beton. Ma, da, neki ploče neke betonske koje tamo stavljaju da ne bude blato, da može da se hoda. I sada gledam kako će nas vreme očekati, znači danas I sutra opet padanje kiše, tako da će opet ono biti... A te to nije lakše da izliješ tamo? Nije lakše. Nije. Ovo je 10 puta jeftinije, pošto ništa nije lakše. Dobro, jeftinije jeste, ali lakše. Ne, jeftinije, čak je ovo jeftinije. Ne, ne, kažem, našao jeftinije sam... jeste da kupiš lomljeni beton, a ga doneti tamo... Pa ne donosim ga ja, donese ga kamion, da, ja bi ga, ono, pa mislim, ono...
Ne, ovo je sve, ovo je najfinije. Samo da ih izbaciš i da ispališ na zemlju. Da, ali nije lomljeni beton, na tom se radi betonske ploče, su kupili betonske ploče. Znam, znam, i košta koliko nešto jedna ploča je... Jako su ove jeftine. Znam, znam, to nešto... Ovo je u Bačkom Petrovcu sam našao. Tipa 150 dinara. Lupi. Još manje. I ploča, ne znam koje, ne znam koje su dimenzije. Da. A gledao sam da je betonska ploča da, neka ste... 40 sa 40 košta 100 i nešto dinara. Da, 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 da. To vidio, vidio sam nešto kao tipa stepenik je 100 dinara, ono kao taj. I to je dobra cena, jer s obzirom koliko jeste, možeš jeste, da izliješ sa to... ono da ti neko uzme i da ti to, to onda sve napre. Da, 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 to ti donesu i onda jebi ga crkneš i stovaraš i odmah mećeš. Odmah stavljaš. Pa ne, još odmah da stavljaš, mora da se pripremi, mora da se iskopa i mora da se staviti pesak da se niveliš. E, to da. Se isto fuga, to je drndanje, to isto ja ne znam. A majstore, ako hoćeš da nađeš, moraš da čekaš godinu dana, a možeš to da nađeš ovi koji su... To možeš sam da urediš stvarno, ako, si ti, ako su ti već istovarili ploče. Pa to jedino ako ćeš ti biti pored, pošto ti špiclovi paziš ko to stavljaš. Nije da. Samo nabijanje, ima tu... Znaš šta je problem? Nije, da je sve idealno ravno ok, nego ima uzbrdo. Znam, znam, na koji znam. Treba staviti, ali... E, tu treba neko koji je stručan. I mora ivica. Kad idu dve, jedno do drugi mora staviti ivičnjak. E, pa ćeš praviti stepenice ili ćeš staviti stazu? Stazu. Pa to ti je lakše. Lakše, lakše je, naravno. Lakše. Ne, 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 lakše, lakše. A dobro ti imaš iskustva ti sad i... Ja ovaj, stari, si stari keramičar. Da. Za keramičar. Kako nas vreme čeka danas? Danas kiša, kiša, sutra, bi cijela nelje užasno. Eto, dobro kao nešto, u sredu baš totalna kiša, bez grmljavine, a onda kao od četvrtka će biti samo oblačno, znači cijelo nedelje blato. Vrijeme će biti... Da, da. Cijelo vrijeme... Neki bude sramot. Fuj, džubrad jedna bezobrzna politička. Fuj, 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 govna, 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 govna. Stvarajte govna i gušte se govnama. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo nas, ovo bilo jako sad, dobro, neka nova band. Pa, novi, novi, novi Pixies, da, sve se... Novi Pixies su... Da, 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 mislim da pos, da li novi ili mislim poslednji. Mislim da mi je ovo upravo najomiljenija stvar Pixies. Ovo. Pa, ovo, stva, ovo su Pixies. Mm, de, nova, nova, 2022. Evo, Bea, Bea naravno uvek stavi godinu. Nik bi pogodio da ovo French bleče, nik bi pogodio da je ovo... Ne bi nikada kao Pixies. Dobre stvari, pominje i Dare Straits. Pa da, nešto pominje. Da, da, pa tu, za, tu, tu ti iskrenula pažnju. Ne, već slušao, da bi se uzmano, mislio sam da, da neki... Mislio sam da neki... Nije loša stvar, da. Ne znam, taj neki tako dark surf... Dobre. Ono, podsjeća me na Dave Venian and the Phantom Chords, je li to? Pa ima nešto. Ove, malo je sve što želimo u ovom trenutku, ima svega. Ove, teli da kada se zahvalimo Bey na, na ovi... Drugarice Bea. Pe, pesmama koje nam je poslala, stvarno ima svega. Znaš da, ti znaš da ono, ove, kako se zove, one džokiće što su ubili celu porodicu, što je bilo kao manje više, znaš da su svi posle mesta govorili kao, a zna se ko je, to su oni neki, oni su pozemljivali pare na kamatu, pa kao, sigurno je ovaj, sigurno je rođen. Borazer, ne, ne zna se ko je, to nije rešeno. Ne? To nije rešeno. Godinu dana od surove likvidacije tročne porodice još nema optužnice. Nema još, još, još nije rešeno. Pa Borazera, je li tako? Pa nema optužnice. Nema, nema optužnice. Niko nije optužen, znači, znači da ne postoji. Da se kao postoje sumnjiče, ali nije stiglo do toga da... Gledaj ovo jezivu sliku, gledaj ove gadove, ruske popove, koja su to govna čovječe, gledaj ovo. Ovaj, vojnici, si čuo i patrijar Kiril, vojnici idu u raj, što je izjavio. Ma ju, da vidio sam to, ono, mamu ti, znaš, je poganština, užasno. Znaš, ono, znaš što ja mrzim? Ja mrzim kad me hrišćani nateraju, kad me hrišćani nateraju da, da njihovim debilnim argumentima im objašnjaju da su krivi. Znaš, ono, kad, kad moram da se, ja koji sam protivnik ideje, ovaj, ono, ovog superiornog bića koje je sve stvorilo i sve kontroliše, kad ja moram da se pravim za potrebe objašnjavanja njihovog sranja njima, da ako ste već rekli kako je to, ako ste već 2000 godina proveli u objašnjavanju kako je superiorno biće, nemojte sad da menjate ono. Superiorno biće je reklo da ne ubijate i nemoj da sereš, a reklo da ne ubijate. A ne reklo je da ubijate u slučaju da ne znam šta. Rekao je ne ubi i može ga jebati. Isus je ovdje, ne Isus, nego kao Bog je rekao još pre, a Isus potvrdio kroz samog sebe stvorenog kao čovjeka. Ne ubi, da svako postoji. Ne, kao ne ubi, kao tipa, ako treba ti da umreš, umre, ali nemoj ti ubiti. Kao, znaš, to je... Međutim, ne, ovo je, a pogotovo, kažem ti, ono, što, što, kako, kako smo rekli, prošli, još od kad se pravoslavlje ispisalo iz hrišćanstva, ne. Kako kaže onaj na, na Balkanifu, mislim, svi znamo da je pravoslavlje oko 3000 godina starije od hrišćanstva. Znaš, da, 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 da. Znači, oni već polako,
Pošto pravoslavlje naravno nije ovaj hrišćansko odavno učenje, to je kult Svetog Save, bar srpsko pravoslavlje zadnjih jedno 30 godina, al sad to sve ide luđe I luđe. Gledao si učim ono, ja sam samo kratko pogledao na highlights-e utiska nedelje. Gledao sam jedan deo utiska nedelje. A kako je naš interesantno je bilo kad pošelju te tako meke utica IG, znaš. Pa jeste, ona je dobra Olja, sve što Olja je rekla. Olja Krečković, pa naravno ovo što je rekla, car, ovo carica, Izabela Kisić. Da, jako je dobra, znaš, pa sve naravno, što je rekla. Onda pusti nego se radi o tome da je ona pristojna, razumeš, I to je, to mene, znaš, to mi je krivo jer je ona pristojna, a on je ono, he, sedi pored, tako, znaš. Aj, Dino Merlin Čepički, ono, jako mi to ne. Znači, kad bi Dino Merlin primio četništvo, bio bi baš. Znači, onaj ga je, pazi, on čak, on nije uspio ni u čemu da je, je nadglasa bilo naravno, kako. Zato što, zato što, zato što istina je na strani. Ali on, razumeš, ona sve što je rekla je. Njegov manevr, znači, znaš koji je meni omiljen? Znači, ti dođeš, dođemo da debatujemo ti I ja. I onaj će reći što ono nic mrvi miriše. Ali u principu on je veroučitelj. On je veroučitelj, on je predavao veronauk, taj treći. Da. Da, I on je kao, on bi protiv, on, zna zašto je on protiv ukidanja, on je sindikalista, pa je protiv ukidanja jer će puno ljudi ostati bez posla. Da, dojmajte me zajebavati, neće crkvi niko nikada ostati bez posla. Sam mislim, to bi izliči kao, to je za mene ono savremena kvazi levica 21. Ma to je budalaština. Zašto? Pa mi smo protiv ukidanja, zbog, ja to sa sindikalnog stanovišta ne bi da ukinem, znaš, zbog borbe za radnička prava neću da ukinem veronauke, znaš što su radnici. Dobar, on stvarno ništa. To su na bogoradnički klasi. On ništa nije rekao, znači. Da, da baci da se zna da je za veronauku. Da, jeste. Da, u studiju je bilo tri osobe za veronauku I jedna protiv, je bilo. Da. Da, da, da. I ta jedna ih je ona razumeš ona razvalila. Ona ih je stvarno razvalila sa svakom, znači. Da, ali Bazduljeva debatna tehnika genijalna. Ja ne znam kako se to zove, to znam da postoje te razne. Proseravanje. Znam da to je Nele Karićev, Karalevićev. Razne logičke greške I debate techniques, ono koje se on to zna. A on ima posebno To je ovako. Debatujem s pametnom osobom, da. Ali pošto ne mogu da je dobijem, što znam da je u pravu, ne, ona ima ja činjenice. Onda, ona ima činjenice, a ja ću da izvrćem I da to predstavljam kroz poeziju. Još go. Ja ću da predstavljam on je, kroz... On je juče najviše udavio, najviše vremena je odvukao na to. Na primjer, da nam objasni kako među... Pazi, ti debatuješ sa mnom, znači imaš, ja iznosim ideje, ti se treba njih da pobijaš ili, ili da mi kaže da... Da sam u pravu. I sad kao, on... ja sam upravo, ja isto mislim što I ti, ali ti nisi u pravu. To je on joj govorio. Ne, ima on još gore, on je još gore, on je šupački. Kao tipa, tako svako, sve živo što ona kaže, on onda uzme pa kaže, on, ne, da, ali ljudi koji su na vašoj strani često misle nešto pobjašnjava ne, što on nije rekao. On je been there, done that stalno. I stalno je on, kao, naravno. Već sam ja to davno video, ja to vidim. Pa on je stara kuka, naravno. Stara kuka, da. Ali, na primjer, on nešto krene da priča o sekularnoj državi. Onda, onda on kaže, he, recimo, vi svi iz tog vaše kao, a pošto, znaš, na što, on je njoj teo da pobije, teo da je pobije ove argumente s time kao, pogledajte koliko ljudi je potpisalo taj vaš apaz u Kinje Veronke, to su svi isti ljudi koji su podržali Mila Đukanović. Sve ideje jesu kako treba veze. Či bukvalno, a to je, to je toliko, to trebalo da ti, to je koja je jadna, znači to je toliko jadna, ono kao, to se zove ti si anti-Srbin. To bi trebalo. Pa ne, ali on kao, znaš koliko ljudi koji noše crvene džempere su u isto vrijeme I ne znam, ono žena tako ti nešto pokušati ime reći. Ne, tačno zna kome on to priča, kako kaže, on priča da digne. Gore, još da. Gore je kad uzme kaže, kad uzme kaže kao, ona nešto ispriča kako treba. A onda on ispriča kako neki ljudi koji isto ne znam šta, oni ne znaju tačno, pa onda on njoj objašnjava nešto što nije ni rečeno, pa je priča kao sad kako, on je jako pametan, on zna da, on zna kao, vi stalno se, kao, stalno se ugledate na skandinavske zemlje, ali da vam kažem, to nisu sekularne države. Po, Da, I onda pa pogledaš tamo, da crkva plaća porez. Ne, u pravu su to nisu sekularne države, to su po definiciji, po ustavu, imaju državne crkve. Sve skandinavske zemlje imaju državne crkve I šef države, monarh, je poglavar te crkve. To nisu sekularne države po ustavu. A su, ono kao, u praksi su nešto drugo. Ali ta žena to zna. Šta I ta žena mu to I kaže. Ta žena to zna. Neću ja da ti ukinem ovo, evo ti, razumiješ? Ta žena to zna. Ali on da bi izginjavio I da bi se pokazao kao, a vidite šta ja znam. To je bukvalno, to je najdripačkija tehnika polu tih pričajih ljudi. Kad priča sa zaista pametnim ljudima, on je ono kao ono kao epizode Frenca kada Joey nema para da kupi kompletne enciklopedije pa kupi samo V. Sećate epizode Frenca? Pa onda oni dođu u kafiću, nečemu pričaju, on jadan navodi vodenicu na svoje teme. Da. Šta kažete za vulkane, Venecuelu, rat u Vijetnamu? A oni hoće pričaju nečemu na S je. E tako, ovo je baš to kao opsjenjivač prostote. On ima, on zna nešto kao došao, a mnogi ne znaju da. Dobro, bravo, ono kao, ali sad to nije sad. Ali on kupi on. Onda kupi to njegov posao, da. Ono čemu priča. To. Ima taj kao stara kuka, razumeš, moment gde je ono... Kaže, ja kad bi prekaljenost, ogromna prekaljenost. Ja moje želje da ga pljunem u facu I veći želje debatujem njima I ne bi propustio tu priliku. I zato ta emisija ne bi bila dobra, da bi se dosta brzo završila. Ne, treba ih pljuvati u facu. Ne, potreba im...
jeziv je čovjek, stvarno jeziv je. Ajmo slušati malo muzike, pa ćemo... Bilo, pa, bilo. Imamo novi sporazum sa Rusijom. Mi smo potpisali sporazum sa Rusijom u zgradi Ujedinjenih nacija 2022. Dakle, o čemu se radi? Mi smo kreteni. Mi smo kreteni. Da. Pitanje je samo dana kada će doći ljudi iz svemira da nas posete. Alarm sa Mlađom I Daškom. Draža Vojvoda. A grumi Draža Vojvoda. Uvek sveže južno voće, pomoranđe, limun, mandarine. Imamo I kumkvat. A grumi Draža Vojvoda. O, majko božja, kako prođe ovo je. Kako prođe, kad si u dobrom društvu, vreme leti. Čitamo poruke, smešne su. Debre, dobra riba iz Raised by the Wolves, izlako Ivan Drago. Ne izlako Ivan Drago, ne izlako kao Nebojša Bakočević. Ako ćemo sad, na kog muškarca izgleda, a dugi izgleda dosta dobro u seriji. Ajmo svi drkom na kevu iz Alfa da se raspoložimo. Može. Pa onda kaže... Imate Alfa na Netflixu. Mlađe, samo se ukopavaš još više. Nemo da se ljutiš, jer ko se ljuti, Daško mu uvali svoj sitni. Da. U stvari nije sitni. Mlađe, samo žeži. Daško je hteo da ubije I bebu Jodu. Kaže, udri po lupežu proletarijatu. Kasno sam se uključio. Da li radi remake Brokeback Mountain? Mladen radi kao mečkar I pije Benko, Queen's Park Rangers, Mance, Betty Boop. Pa ovo je za ludnicu bez pregleda. Nek se ili mundaši na pasu mude, jer su sad svi digli startne cene s 1000 na 2,5-3. Iznošene vans patike za 3000. Da, pa mami da. Svoje prode za 3000 smradu. Ne, meni su te neke tako luz, kako sve. Postaje ekspres poskupa duplo. Pa onda sve je, meni je genijalno. I onda izlazi kao, vlada kao, inflacija je 10%. Inflacija je preko 100%. Jeste. Sjeti se koliko je 50 evra bilo pre 5 godina I koliko je sad 50 evra. Šta možeš s 50 evra, šta si mogu pre 5 godina? Mi isto zarađujemo čovječe. I onda kako ti kažem, bio ponovo one osjećaj da ponovo si na gubitku, da ponovo nazadaš u životu, da ono kao da ti je život opet loš. Tvoj novac ne možeš da kupiš onoliko dobara koliko si mogao. Ništa, ono kao. A ulje je duplo skuplje u odnosu na prije 5 godina. To mi toliko nešto, osjećaj da ideš u nazad je valjda najodvratniji osjećaj na svetu. Samo se nadam da ga nećeš preseći I ono osjećaj da ispada, da iz ono kao iz laganog ono silaženja krenemo u slobodan pad. Ono. Ne ide mi se na kvantašku pijacu, ali tamo, tamo je toliko sve jeftinije, razumiješ, a baš mi se ne ide. Ja idem. Ja nikad nisam I prestao da idem, nikad se nisam izvukao iz toga. Vola bi da ne. Ali bi onak te, ali taj osjećaj čovječe da ono kao, znaš, opet se štedi, opet me ono, kao jedan kvar na kolima me upropastio za taj mesec, ono. Da, popravim to I sedim kući I čutim, ono. Yes. To nije normalno, jebate. To stvarno, kao, pitaš se za čega, znaš, kao, kako je to život kad nisi uspio se odlepiš od toga, ono, pošteno radiš. To ti je život s porazom sa Rusijom. I treba si polako, znaš, išlo je na bolje u životu, išlo je na bolje. Ali onda dođe ekipa skakavaca koja kaže ne, ne, bolje rat nego rad. Da. I to je ono. Ove, da, šta smo radili? Uradili smo ove, za vikend, ti gledaš ono, kako je to, ali to neko, ja ne znam kako to da nazovem, gde je logika toga, gde je šta, ali šta je ovo radio jebote, znači kako je dobro posejao ove, te svoje bombe po cijeloj Evropi, Putin jebote, ono, evo sad tiže, znači, finansirao je fašove svuda I dobro ih je finansirao jebote. Znači ono... Ne, nevjerovatno koliko on malo para da, a koliko puno dobije. Što je ono... Našao prave ljigavce koji će ubiti mamu za dinar. Nego zato što je... Svugde u svakoj zemlji je našao... što sa mnogo manje para možeš napraviti sranje, a sa jako puno para da bi napravio nešto dobro. Ali kad našao u svakoj zemlji je našao najgore ljude, tačno ih je procenio dobro. Znači ta njegova ekipa, njegovi procenitelji, tih ljudi koji znaju... Šta ga da pogleda ko ima Adolf Hitler tetovažu I tog nađe jebote. Obično mlađo, mi smo imali 50, 70, 80 godine prokazanosti takvih ljudi u društvu, razumiješ? Ne, brini se, ono, imali su oni, bili su ti ljudi. Na... FSB je to mnogo perfidnije radio, razumiješ, na razne stvari, on igrao je na... Znaš šta je njihova politika FSB je... Na primjer, kao Amerika kada svrgava režim, ono uloži u svrgavanje režima I na kraju kreva kao koji neko jako smeta roknu ga, ono, razumiješ? To je ono američko svrgavanje režima. Rusija truje dublje. Rusija izaziva razdore u društvu. Rusija ulaže u duboke podele društva. Rusija ti ulaže Rusija je ulagala u raspad SFRJ. Naravno da je ulagala, nego ti kažem ono kao naš, kažem ti, američki državni udar je kao tipa, evo vam pare da znaš kao, nama smeta ovaj vaš policiju zbog toga, toga I toga. Mi smo tripovali da je šta god je ono, da je glavni financijera, ono je bio Zapad I Amerika, a ono stoji ko razumeš, kontra tome je bilo. Radi se o tome da, pogledaj kako savremena Rusija radi sad, znači ono kao Amerika koja se umorila od menjanja
režima prepustila taj zanat Rusiji. A Rusija to radi dubinski. Rusija... Nije se ona uborila, ona to I dalje menja na, u Južnoj Americi. Ne brini. Pa verujem da računa... I Rusija je dovatila sad Južnu Ameriku. Pa dobro, da, to što mi imamo, kaži ti, može, osnovni ali. Problem je što ljudima, o starijim ljudima, stalno, oni stalno kao, pa ne, Rusija će na neki način ulagati u levicu. Hoće kurac, Rusija 30 godina ulaže u naciste. Mm. I to ozbiljne gadove. A na kraju krajeva ulaže i, znaš kako, ulaže u tu neku ludačku levicu zato što tu vidi šansu za podelu u društvu. Ti kad pogledaš, od kada postoji internet, od kada postoje društvene mreže, Rusija je tako dobro prilagodila svoju, ono, tu se Amerika nije snašla uopšte. Amerika ostala na svom old school putu, kao tipa, kad nam neko smeta, mi damo pare snagama koje su protiv njega u toj zemlji, I ako nije ni to dovoljno, onda ih pomognemo I konkretno oružjem. Mm. Ali to nekako, to je istrošen metod u 21. veku. Znači, donosi kratkotrajne promjene koje se lako, ne znam šta. Rusija, kad uvati neko, kad Rusija uvati se bavi nekom državom, izjebe je, izjalovi je. Ostane ona zemlja u kojoj ništa ne raste. Ubrizgaju nihilizam u svaki ono atom. Znači u propasti. Sad to je jednostavno, Rusija dovatila da jaše Mađarsku, znači izašla je vojno iz nje, našla je Orbana I njega finansira. Mađarska je Poljsku, izjebaće Poljsku, Italiju je sad, krenula je sa zapadnim zemljama. Znači, podržava samo znači, iza snaga koje će da uvedu podelu u društvo, koje će da uvedu besmisa u društvo, koje će da dovedu apsolutno do apsolutno najvećeg mogućeg haosa, I jebu, u Crnoj Gori to radi, u Srbiji to radi, finansira najveće ludake. Kad pogledaš kao je, je moguće, kao neko gleda, oni su našli taj Balkan Info kad je imao, razumiješ, kad je imao 20.000 pregleda, sad su od njega napravili Malten TV kanal. Znači jednostavno, samo zlo. Igraju the long game, samo zlo, samo haos, samo besmisao. I kad pogledaš, ono, I, pođe, ovi su dokazali, ta italijanska radikalna desnica, imaju izvešte I policije, I ovih ministarstva financija, I ozbiljnih ovih, kako se zove, I tajnih službi, svako, dobilo jedan kroz jedan ste ruski agenti. I evo, pobedići na izborima. Pobedili su na izborima. Pa da, pobedili su na izborima. Što je najluđe, a znaš kako su pobedili? Rusija radi dvojako. Rusija prvo jednim delom finansira svoje te proteže, koje su te njihove štićenike, ali zapravo mnogo veći deo sredstava koje odvoju to da ljudi otrvu apatiju. Pa da. Da ih jednostavno kaže, svet je sranje, sve je džubre, znaš, ono, skloni se od ovoga, nemoj se baviti. Ja. I sad je bi izašlo ono, najmanja izlaznost na italijanskim izborima od drugog svjetskog rata, im je donela najfašističkiju vladu od drugog svjetskog rata. I kao šta, a koji su stavovi te vlade, znaš, kako je pričati to Orban I ovaj, kako se zove, I Putin. I oni, se ti pazi ti tu priču, veliki denacifikator Ukrajine ulaže u naciste širom svijeta I italijanski fašisti mu prvi čestita prvi italijanskim fašistima kada pobede bilo gde. I onda sa te strane pogledaš kako je to isto, isti recept je, ono, pazi Crna Gora koja je mnogo manja. Isto ono kao isto sve. I finansiranje. A da ne pričamo da on u zemlji u kojoj postoji aktivna pravoslavna crkva nacionalna, koja je slizana ono, sa Ruskom uvek, to je olakšanje od 200%. Yes. A to je on je uspeo u katoli, u zemlji kolevci katoličanstva je uspeo da raširi ruski nihilizam. Ono. Pa ja. Tako da ono ne znam. Ne, jako mu dobro ide. Jako mu dobro ide. Ali kažem ti, razlog za to jeste jer je to KGB škola prvo. I to se radi po pravilu službe. Amerika šlog, Rusija tak. Ne može tako se. To se radi po pravilu službe I tačno se zna koji stepen u kom trenutku se pali ringla I na koji način se ovaj podgreva, gdje se šta stavlja, kome. Znaš, to je jedna KGB-ovska škola, pandurska škola. Ne, jasno, što mi se čitamo po razjebavanja. Čitamo po Washington kao u vojsci kada dođe najveći kreten u vojsku I onda tom najvećem kretenu uvale da bude kao setar. Znači daj dignu ga odmah da kontroliš ove. On dobije na moć, svoju stranu, stavi ga na ovaj svoju kreten koji žudi za moći, kraj, tako. Ajde da tu moć koristi za nas. To uvek, a samo da nije suicidni kreten, znači samo da je ono bolje, to znači, nameste ga, e ono, e tako je isto, znači kao vrlo jedno. A znaš da čega taj će divno ovi individualce da jebe? Tako je, tako je. Jer šta nam ne treba u vojci individualci? Ne treba mi individualci, jeste. Tako da izludimo individualca dok ga ne svedemo na kolektivnog majmuna. Tako da to je jedan onako recept koji postoji u knjizi KGB-a kako na koji način se razjebava neko društvo, šta prvo radiš, kome šalješ, gde koga postavljaš, na koje pozicije, šta radi, oni na koji način truju. I to je meni je nevjerovatno da su Rusi prepoznali bolje kako se razjebava lako. To je meni ono naš to je ono što me onespokojava stalno. Ali ja nešto ti kažem, ja moram da priznam, ja uopšte nisam imao ideju da je to moguće. Znaš, nekako ja tako često preispitujem kao I svoju ulogu u tome, tipa
ruske tajne službe su najbolje prepoznale moć undergrounda. Znači, underground je bio ono od 60-ih do ne znam koji su neko koji je bio underground. Bio underground zašto nima internet. Krajnje ograda. I, i Rusi su prvi shvatili šta je falilo sve ove godine undergrounda da dobije na značaju. Moć ovaj distributivna mreža vidljivost. Distribucija ha, da. I onda je ovaj kako se zove i onda kao šta pa mi možemo bilo koju ludačku izdaju sam sa stvarno margina I znaš koliko je bilo teško ideje iz undergrounda saznavati u vreme pre interneta ja to dobro znam jer su me takve samo ideje interesovale I kao doći do tako nečega I sada aj piti kao, nekog da li je verao da, da profesor bilo kog sa fakulteta 1990. Da će mu neko ono 2020. Pričati kako je zemlja ravna ploča I da neće biti ono da će imati milione sledbenika. Razumeš ko je to, gde to ima, razumeš? Ja verujem da u Srbiji Genijalno je 40% veruje da je Srbija. Genijalno da je jedna tako znači će reći a nije to provereno. Genijalno je da je jedna tako liberalna stvar kao što je internet koji po definiciji treba da bude ono stvarno na polzu čovečanstvu iskorišćen od autoritaraca I mračnih sila za suprotno. To je ne prestaje da me fascinira mehanizam kojim je to izvedeno. Amatori, jeste vidio onu scenu kad onaj sveštenik dolazi kod ovog ovaj astronauta koji je bio na mesecu da ga drka, da ga drka I tačno postavi ono što on hoće da bi dobio šta želi, a to je Isaac unise na Bibliji da si bio na mesecu. I ovaj mu kaže ono fuck off od jebi majmune, I kaže eto vam, jel vidite? To je ta škola, to je klasično trolovanje I maltretiranje zarad dobijanja, tačno one ekipe koje Mišljim, treba. Je vjerovatno, ali onda kažeš što se nije zaklonio na Bibliji, odjebi s Biblijom od mene, razumeš ono. Znači, to je to, ali ne možeš ti, on je tačno dobio, znači za njegovu teoriju da je ono zemlja ravna ploča, da ne postoji, da je velo Da, ali onda dođeš do toga da ono kao, znaš, svet u kom Rusija ovakve stvari može da radi, zašto kao, to su vrednostne stvari, znaš, jer na kraju krajeva ipak, ono, kad pogledaš, postoji jedna strana, ono kao koje je za ono, jebi ga život, prosperitet, da, ali, radost života I druga strana koja je tu tumračka ona, I koja je u fazonu, mi ne možemo da vladamo svetom zbog toga što smo takvi, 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 dakle sve treba da ne postoji. I onako, ne, on, znaš, ono što smo rekli, nije fora da ne veruješ, da veruješ meni, nego da ne veruješ nikome. A ja ću već profitirati iz toga što ti ne veruješ nikome. Jer moja ciljna grupa su ti neće mene niko zajebati, ljudi koji je najlakše zajebati. Koji od svih tih što su paze da ih ne znam kakva teorija zavere ne uhvati na kraju, ono provedu život gladni, bosi I glupi kukurac sa ono sa telefonom. I to mi je znači to je razlika između života I životarenja, znači to je ono da, životarenje ruski I ruski pa da, to je ono kao zašto živeti kad možete životariti to što se ima desi, mudeti, ono. To što se desi desi će jel znaš život to je život nešto da. Život je nekako ima nešto to je osnova pokvareno u životu prijatelju moj to je ono da ti ne možeš da znaš, bolje sam, crći od rada da, na selo nego da, živeti u gradu da to je. Ti ne odlučuješ o ono rezultatu svoga života da ti ne odlučuješ ja ti sam živiš pa zato što je to sudbina Razumeš što je I to? I ta podela stvarno meni znaš kao meni je žao što onda ti krenu ovi nešto kao znači ti serko to je ne znam šta kultura si iznad pa čekaj stani imamo trenutno ono kao jak autoritarizam sa istoka I jak ono kako da nazovemo bilo šta ovo drugo sa zapada što nije baš neki nije totalni antiautoritarizam ali je ono uglavnom slobodarski je 100 puta Mislim, on ti rekli, si on, puta, da. Ko je pobegao u Rusiju, a ko je pobegao u Ameriku. Da, mislim, znaš, ona, I to je cela priča. Znaš, I onda kao postoje ali zemlje iz koje se... Ali jedan čovjek je pobegao I tako to, a to je ceo. Postoje zemlje iz koje se... A to je bazolizam ceo. Postoje zemlje iz koje se od uvek beži I zemlje u koje se od uvek beži. Zato, znaš kao, zato bo, anti, a to, a taj vulgarni anti-amerikanizam, kao ljudi, ono propast Amerike, vi ne razumete kao... Ti si ono, sinoć, dobro. U utisku tri tri religiozna čoveka ili koji brani religiju jednu sekularnu da, jednu da. Ženu koja je branila ono boje sekularistki se, da, koja je branila koji ono... pazi sekularisti uopšte ne moraju da budu ateisti pa naravno jako zapravo dobro I ovaj sad ono dobro, najčešće jesu ovo, tako ali da, znaš šta na primjer američki sekularisti nisu ateisti ne. A Amerika je najdalje otišla u sekularizmu Amerika je zasnovana kao sekularna nacija prva na svetu Prva na svetu ikada osnovana kao sekularna nacija. Amerika je određeni set ideja. I zato ono kao, znaš, kao to Sad nije... Sad će čiti 815. Ceo svet je ustao da zaustavi širenje tih ideja, mislim, slobodarski. Pa nije to ono, znaš... Da, u Americi je osnovna država. Zato što mi neko tako, kao kad se neko raduje propasti kao koncept američke države, tad, mislim, to je suludo, to je glupo, to je, na, to je antiprogresivno, to je put u propast. Znaš, kao ćete, zato što tome nisu suprotstavljene ideje, ne znam, naprednije od Amerike, nego nazadnije od Amerike. I kad mi se onako sa pozicije etnonacionalizma raduješ propasti Amerike, pa ti si kreten.
Ajme, ljudi, ali ja mislim da to jema puno, puno lipo biti udit policiju, da? Sinko moj, ti ne znaš koji su to gušti. To ti je lipje vengo spavac, najlipje u žensko. Alarm sa mlađom i Daškom. Stari Vjetnamac, kako je dobro, gledamo ovog vid. Jeste, lep Vjetnam. Vjetnam, tri svetlosne godine od nas u budućnosti. Ali... E sad, Galim, kad dođe, moći da kaže, moći će da, ovi, da servira priču o tome kako je prošao pakao Vjetnama. Pa, pa, da, vidim, baš, služi vidi kako je prošao pakao Vjetnama. Musicians traveling, pazi, ovo uđeš, piše ovako, tabla. Musicians traveling in Vietnam, looking for an opportunity to play some music. From jam sessions to full performances, we have a variety of opportunities for musicians on different levels, bla bla bla, vidiš kako, imaju program za muzičare. Da, vidim tamo. Svi putujući muzičari mogu da organizuju sebi svirku. Kako je divno. Sad ću da se ono, Vjetnam jeboti. Idi bre. E ti ljudi su, na primjer, znali, znaš kao, ti ljudi su znali zašto su borili socijalnu revoluciju, ono. Njima je bolje posle toga. Pa bolje im je, kao, da. Znaš, oni su oružjem izborili bolje nego što su imali. Dobro, i nama je bilo bolje. Aj, mi smo onda po oružjem izborili za gore. Pa za mi gore, mi smo se umorili od boljeg. Da, umorili smo. U društvu, u vijetnamsku društvu, ima neki konstantan progres. I baš mi je drago zbog toga. Pa dobro, krenuli se baš sa... Pa krenuli su od robovlasnički, ono, pa, robova su krenuli. Da. Jaši Francuz, pa teo da ih jaši Amerikanac. Jaši pa ima jedan Francuz, jaši ima jedan Španac, ali niko ko Vijetnamac. Znači, kao to društvo po konstantnom probu, nekako, kod njih, taj njihov vijetnamski socijalizam se razvija, jebote, ono, kao ide u korak s vremenom i potrebama ljudi, a ne ono... Ove, u zadnje vrijeme se primetio da se više ljudi nosi maskirno, kaže Ženja. Ženja stari hroničar i ovaj... Sve države treba da nestanu, ali redosled je jako bitan. Prvo Rusija. Tako je. Ovo je jako dobro rečeno. Ovo je jako dobro rečeno. EU će najvjerovatnije zabraniti paket pomoći od 8 milijardi evra Mađarskoj, malo da ih prevaspitaju. Pa da. Ja bih outright izbacio. A boga mi i nama će ovi, nešto što smo trebali da dobijemo, verovatno će biti, au, sad ste, bili ste 10 godina odvojeni Europske unije, sad ste se ovim ugovorom odvojili jedno 16 godina. I to tako, nešto, do beskreja. Ne, ja sam za to da, kao ja sam za to da onako surovo kazni Europsku uniju, za ono što radimo. Pa, ne možemo ništa, mi smo ostrvo, ono, okruženi smo NATO. Štefore, zbog toga je važno da... Zato ne smije da puste jebenu Mađarsku. Onda će imati, ono, znaš, ako puste Mađarsku... onda imaju... Pazi, ovo sranje. Puste da. Mađarsku, Putin osvoji Ukrajinu onda po svaku cenu. I onda ima skroz... Ono, ulazak moj ima bez problema do Jadranskog mora. Zašto bre Evropska unija nekim zakulisnim radnjima ne obuzda tog jebenog Orbana? Ono, bukvalno, kada kažem sva sredstva, mislim sva sredstva da. Su tu u redu. Da. Ne znam. Nek pitaju ja centralno obaveštene agencije za recepto. Ja sam se to pitao i za Crnu Goru, izvini, ja sam to, sve to isto pitao, meni to te isto nije bilo jasno. A Crna Gora, da ok, ali nisu, na kraju se vidiš da nisu je pustili Rusi. Pa nisu je, ali čemu to cela naša? Ne znam, kao? Verovatno su, verovatno traže neki modus da ono kao, znaš, ne mogu oni da imaju tamo, politički su oni stigli u Crnoj Gori, pazi, ne možete imaš 30% neprijateljski raspoložaj što oni što prema državi. Njih treba politički kanalisati u to da ne budu separatisti. Ne. Znaš, kao ti si dobio problem. Nešto ima pazi, sve osjećaj. Sve zemlje u okruženju su imali problem sa albanskim separatizmom, Crnoj Gori imala sa srpskim jebote. Ja stalno tripujem da je taj, mislim, samo pokušam logički da razmislim zbog čega Evropska unija ne pogodi novcem ovaj deo Evrope i reši. Lepo sam rekao, kod nas to ne vredi. Ne. Crnu Goru je vredilo gađati novcem do određene tačke. Nije zato. Nego zašto. Ja mislim da i njima imaju neki određeni interes da imaju neku duty free zonu gdje mogu da trguju. Pa sa to Rusijom se može dalje. Drugčije napraviti. To se meni čini da je to... Nema da potrebe to za ovo, mi smo preveli. Mislim, ako bi želela ono, Njemačka da nas stisne, da kaže, aj sad ono, Mađo, postoje razne Gruzije, postoje razne, ono, imaju oni te zemlje za to, te šalter zemlje za to, nego ti kažemo oni, jednostavno, ono, rekao sam ti hiljadu puta, našoj zemlji ima jednostavno previše naoružanih ono, ljudi s kojima ne možeš rešiti ih. Ti koje god pošalješ pare, oni to preusmene. Pošalješ pare, oni ukradu pare. Da. A moraš da šalješ pare da ovdje ne bi bil haos. Jebate, Bugarskoj su poslali pare, pa ono bi tamo ukradu pare, pa opet... Objasnijem ti da u Bugarskoj nemaš 200.000 naoruženih fašista kao u Srbiji, razumiješ. Imaš u glavi možda likova koji su ono, koji su smeće, ali ovi, kako se zove, nemaju ono što imaju naši. Da, nisu imali pre 20 godina isto. Mislim, nije bilo 200.000, sad ih i u zadnjih 5 godina su se ono naoružili. To je kontinuitet rata. Kontinuitet rata, a Bugarska nikog nije napala, eto, već 70 godina. Da, mi smo napali sve oko sebe. Sve jedna zapadno od sebe smo napali sve. Ovej... Kad ćete malo meča bare da pravimo? E, mogli bismo sad još malo. Sad kad su pobedili naši u Švedskoj,
Ma da, sad, sad kad su naši pobedili. Sad kako da ne, evo idemo i u Italiju. Kaže, slavim se s Daškom, radim bolje, plaćam posao nego pre i samo na kratko sam živao malo bolje, svega par mjeseci, sad mi opet inflacija pojela sve ono što više zarađujem. Pa, pa, pa onda i na svu odvratnost dođem u Beograd i zavičaj me dočeka Dodik na Bilboru. Stivo da u Novom Sadu ima preko 50 Bilborda sa Dodikom. Da, i onda pitaj, i ti kažeš za... Posliješ normalno pitanje, čemu to? Onda kao, pa znaš koliko studenata iz, da, iz kao Banja Luke ima zbog studenata. Jeste, zbog, zbog studenata je to. Ono. Kao zbog studenata, jel neka, to ta, ta naprednječka objašnjenja. To je to govnačko. Ja, a šta ti imaš protiv srpskog jedinstva? Ja, imam sve, bukvom ceo život radim protiv srpskog jedinstva. Protiv bilo kakvog nacionalnog jedinstva radim. Znači, jedinite se s ljudima s kojima imate nešto zajedno, a ne s onima s kojima se geografija stavila u isti tor. Znači, molim vas, ono, bukvalno, jedinite se prema afinitetima s ljudima. Kad kad krene načelno jedinstvo, bukvalno put u svaku individualnu nesreću. Pa da, pa da. Manje me. To znamo. Ove, EU postala bezmuda, birokratska masa bez mehanizma da reaguje, to nažalost tačno. Pa to Liga naroda, zato ti kažem, sve ono ne, sve... EU još nije, ujedinjene nacije su to, Evropsko unije još uvijek ima nešto, ali, ali mora, stvarno, mora će, oni, oni, znaš te fora, što su oni stavno tijeli primjeran da pokazuju kao, eto, mi ćemo da budemo vrednostna zajednica ljudi koji razumeju, šta je bre, pojaviti se gari iz Moskve i pošalje pare da, da, da ljudima da rovare i gotov. Zato ti kažem, znači, manima to ono kao pacifističkog pristupa. Pa proaktivno brate. Tu ti kažem gruni pare ti ovdje da. Evo on je brate ste samo malo bili više, ono kako da kažem, malo više mude imali. Danas bi bili, danas bi jednako mogli da parirate i Americi i Rusiji. Ovako ste stalno nakovani za jedni i drugi, ono. Da, da. A, u materinu, ono. Jeste. Ove, nego ste vidjeli začuđujuću, začuđujuću fascinaciju, ne začuđujuću, začuđujuću, ali opet i ne toliko, ove, fascinaciju Litijaša Iranom. Pa da. Ali odmah kreće ta ruska priča, znači, to, to što se dešava u Iranu, to je zbog nafte. Pa naravno. To je sve zbog nafte. Ti ne možeš ništa, razumiješ, tim, ne, tim večitim, ono, tako tim, ono, čvorovićima, jebote, ono. Ne može, kažem ti, to tim čvorovićima. Pune me glava Balkan Infa. Šta je, puna glava informera, puna glava Balkan Infa, razumiješ? Znači, ovako, Amerika je poslala ženu da skloni hijab, tako pa su je onda... Žena sam ubica, tako da, zvana Američka. Cija, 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 da, da, da. Htevši američku naftu, ili iransku naftu, tako. Amerika je poslala devojku da ja prošeta sa vidljivom kosom, pa su je onda, ono, namestila Amerika da je, ono, prijavi moralne policije, pa da se... Pa Amerika namestila... Tamo američki unutra, da, da, da. Što je malo, ono, stvarno, kako, pa ono. Ne može, zato što je taj... Prvo i prvo loženje na, na, na tad, na to ja sam, svoje strukaštvo. Ja sam bukvalno besan na Ameriku što im od nekud ne dobaci ono, lansere, granate i oružje, ovim što sad protestuju. To sad treba Amerika da uradi. Če boli me dupe neke nafta iza u šestom, pa što je briga što je nafta? Če bukvalno ta, ta, ta i takva država ne treba postoji. Mm-hmm. Treba je srušiti. Jezivo. Država koja ubija žene, im se vidi kosa, treba da nestane. Ćao. Tako, tako. Šta tu ima da pričam? Boli me dupe, će neko uzeti naftu, potle neće. Šta me briga? Yes. Znači, one, onaj kom je u trenutku kad na ulici protestujem protiv ubica žene doda ono bazuku, taj mi je prijatelj u tom trenutku i ćao. Šta tu ima se priča? Mm. Isto kao i Ukrajinci. Ho, da NATO ne dode oružje, ovaj rat bi bio gotov tako što bi Putin pregazio. Kao najbolje bi bilo da u cilju svetskog mira gledamo glupog Rodžera Watersa debila. Bilo sve gluplji i gluplji. Znači, na kraju će završiti svireći ono Putin u krilu gitaru. Ono. Yeah. I ovaj kao, NATO produžuje ovaj rat veštački. Umjesto da ga prirodno okonča gaženjem Ukrajine. Meni, meni to, to mi je fenomenalno, to kao kad, kad hoćeš kao zauzmeš, ja sam protiv rata. Ne. Pa u ovom slučaju znači protiv rata biti želiš da Ukrajina nestane, jer drugi kraj rata nije mogući. Či postoji kraj rata gdje Rusija izgubi i povuče se u, u svoju zemlju i ostavi drugu zemlju na miru i ima kraj rata gdje Rusija pobedi i bude mir i ne sloboda. Ne. Bude mir, ako vam je mir vrednost, to vam je ono kao da nema Kijeva. I da nema ničega. Ako je to mir, to je, mislim, taj mir neprihvatljiv. Postoje stvari važnije od mira. To, to sam imao podrekao, to je sloboda. Sloboda je važnija od mira. Pa ne, ali se to... Pravda je važnija od mira. Pa nema mira bez slobode o tome. Pa ne, može da ga bude, ali to je ono kao, znaš... Koji je to mir? Može da bude da to je rob, misliš, znaš, mir je kad nema, mir je kad nema nasilnog ubijanja ljudi na, ono, na, to je mira. Definicija mira od odsustva rata. Ne, radi se tome da će... Znaš, kao, ali nije svaki mir, ono... Kada bi, kada, ako Rusija pogazi Ukrajinu, onda će pogazi stalo, zašto bi, ono, zašto, tako je, po, pogazi će pogazi. On stalo može, kaže, tako pustite, pustite mi atomsku bombu. Tako je, tako. Ali ova ideja, kao, znaš, kao, NATO produžava ovaj rat, NATO ne produžava ovaj rat, ovom prilikom, nego ono kao NATO daje slabije oružje. Da li to NATO ugovorio? Da. A znaš, meni su najbolji su ti, najbolji su ti ljudi koji strašno uključe taj svoj kao, dokle me, kao, ja krenem da razmišljam, pa dokle me odvedemo je slobodni kritički. Da, da, da. Kao sigurno iz interesa. Kao, ako, ako Zapad pomogne pro ove žene i ljude koji su digli na, na, ono, na kuku i motiku da, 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 da oslobađaju svoju zemlju u Iranu, ako znaš, ako Zapad njih pomaže, sigurno ima svoj interes. Dakle, to je nafta. Znači, tu smo išli do kraja i recimo u pravu ste. Pa, bravo, tako. Pa, da.
Ajmo sad s druge strane kao. I onda kao, ajde sad ima zašto Putin napada Ukrajinu. Idite s tom tim slobodnim kritičkim umom do kraja. Ne može to. Ne može, ne, to ne može. Putin je ipak, to je dobro. To je on sila dobra, pravoslavlje je dobro, da. Istok je dobar, zapad je loš. Na tako, kao, mi smo ono jednostavno... Taj zapad u koji bežite svi, to Americi muče crnce, kolonijalizam i tako, razumeš. Kao, I onda kao zapušiti da bilo koju... Da, ali šta je u prošlosti bilo? Pa dobro, kao mislim, znaš... Ne može, vidi... Radi s tome da kad krenu da brane nebranjivo, prvo i osnovno uđu u pogrešan autobus. I onda sve dalje, ono sve je pogrešno. Da, da, da. Onda izbuše gume. Kako ćeš ti njega da, da ono sve zapale ga, izađu iz njega, da, pa ga ponovno krenu da ga popravljaju. Znači, ne može, jako je teško polemisiti ne, sa ljudima. Koji... Sad gledam ove litijaše, ekipu 1244 litije, to sad je najnovije ludilo. Fascinacija Iranom. Ono. Odbranimo Iran. Pa da, pa da. Iran, to su Amerika, CIA. Da. Odbranimo naftu. Ubijanje žena koje nema. CIA hoće naftu, pa drugo, nije tamo njima loše, to ne podbunju ljudi Iran, pa onda dostignuće Irana. Mm. Svaki put kad treba braniti neku despotiju, čujemo dve stvari. Mm. Tamo imaš zdravstveni sistem i nema grafita na zgradama. U jebote, imao sam lepšu životu. Šta, sve što mi u životu treba je da mogu da idem kod lekara, jer da nimam šta drugo da radim u životu i da mi niko ne žvrlja fasade. Da. Samo kad je to naško... Tako isto i u Belorusiji. Meni je to genijalno. Nema ni jedan grafita. Kada mi, ono, kada mi ti ono tenkisti u sufozonku, znaš ti kakav je tamo mir, kakav je tamo red i mir. Da. Pa ono kao zabole me dupe kakav je red i mir. Ono, valjda život nešto više od toga. Valjda život nešto više od toga. I onda naravno da vidiš, da postoji ta neka ono, to je sad već internacionala kretena, razumeš? Mm. To neko jedinstvo verskih fanatika, sovjetofila, staljinista, ovih, kako se zove, fašista, ovih opcija. To je neko naopako, znači, ali stvarno, šta je zajedničko svima njima? Autoritarnost. Znači, to je bukvalno, kad pogledaš najnovija podela sveta je na autoritarni, kao zemlje, čvrsto rukaše zemlje, koje se onako, da se zna red, i ove kao dekadentne zapadne zemlje. Problem je što veće bogatstvo se gomila kod pojedinaca, ti odjednom žele čvrstu ruku. Razumiješ, to je isto problem. Da, ne, neki da, način, da, što, da, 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 pogledaš kao podržavači Trumpa. Tako Trump je, tako bi zaličio za američku autokratu kakav nije postao u istoriji. Tako je, su da li spremni bili da odvoje deo. Da očuvamo naše najbogatiji da, Amerikanci su teli njega da vide kao predsjednika. Ne shvatajući da je to, da je to put u propast. Da, ali oni, to su mlađi ljudi koji su toliko daleko, to su onako milijarderi koji su toliko daleko od bilo kakvog ovaj, stvarno sveta. Njima bi stvarno pogodao čvrstorukaš kojim su oni dobri. Čvrstorukaš kog su oni stvorili. Oni znaju da je tečak, ako može da se otkine, ne može njima da ugrozi njihov način života, jer kao i njemu će trebati njihove rudnici i ono čeličane. Ali kad pogledaš stvarno, u 21. veku 2022. bukvalno je podjela na kao ljude koji žele da žive u autoritarnim, jakim državama gde je država sve kontroliše i u, ne znam, i u nečemu drugom. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. 9 sati i 27 minuta. Ulazimo u treći sat i vidjeli smo sad snimak kako izgleda jedna sala za regrutaciju u Irkutsku. U Irkutsku kada... Gde su gde ovaj počeo da puca na... Počeo da puca na... Na ove konskript, kako zove, na regrute. Na regrute. Pa ne, to su... Istorik, vojni obveznici. Vojni obveznici, da. Rezerviste. Da, rezervisti, da, da, da. Jezivo. Jezivo, jezivo. Ove, e, šta sad sam ustao, šta ste pričali? Ništa. Tu kako prepočeo, svega ništa. Bilo je svega pomalo. Ove, uglavnom, i postalo... bazduljama tu. Devo, cijelo jutro. I nemamo treći sat. Imamo. Pojelo na treći sat, 9.28. Pa dobro, kada dve kraće pesme, pa će biti nešto kratko. Pusti jedan krateš, pa možemo nešto pređe cet. Možemo imamo kako da sprečite da baka i deka padnu u stanu. Eto, to ima. Taj tekst u novoj. Živ nisam. Pa da, ali zanimljivo mi bih. Živ nisam. Đuričkom oka, rekao, ajde, moramo ajde. Malo bar. Ajde, ajde. Recite nam sve što znate o Skeletoru, onom kojeg vi zovete čovjek duh. Alarm sa Daškom i Mlađom. Dobra stvar od vakcinacije ozbiljne. Ovaj kakav band ljudi City, moji Back in Love City vakcin stvarno su svakim častom. Pa i neki Muse novi isto 2022. Novi Muse, da čujem par poruka bila. Novi Muse. To se smeješ. Ženja dobar kaže, ja vam ozbiljno kažem da ja živim za radoznalosti šta će biti sutra. Pa nekako ženja, ja znam da ste ovako, kako bi rekao, no, ovo je dobro, to je genijalna izjava. Mislim, ja sam neko rekao mnogo ovo pre tebe, ali... Mnogo ljudi, vjerovatno. Pa ja živim da im šta će biti sutra. Mislim, to, zato... Ti zato živiš kažem, da bi sutra išao da jedeš jezik u... Je.
Ne, živim iz radoznalosti da vidim šta će biti sutra genijalno. Želim, ne, znam, ne znam da si planirao da kažeš ovako nešto pametno, ali stvarno jako dobro. Zato što kad malo, kad bi mogu da svedeš zapravo naj, ono, kako je neko pita, kao, opiši ljudima koji nikad nisu doživjeli orgazam, šta je to? To je jako dobro počešan svrab. Ma kad bi ga morao baš banalizovati, onako, kao, zamisli, ali baš, kad bi, a imaš neku banalniju? Aj svedi mi ga na onako, zar nije kao onako kao, kad si ako baš dobro počeš od nešto da te svrbilo, e to je za mene orgazam, onako najbanalnije rečeno. Kao, znaš, kao, svrbilo, svrbilo i onda si ga dobro počešo oštrim noktom kako treba i, kao, i više nije svrbilo. Da, da, ne meni je to onako, na najbanalnije. Znači vi to tako radite. Pa recimo, da. Ove, ali ovo što kaže, kao živim iz radoznalosti da vidim šta će biti, to je genijalno. To je, kao, zvuči banalno, u stvari je ogromno, u stvari je sasvim super. Da. I zato, i pazi, zato kad me pitaš kao zašto, zašto sam protiv ono kao tog ruskog modela života, da. Zato što to isključuje to. Ta, ta odvratna, odvratna ne, to nije sigurnost, nego predvidljivost. Jest. To kad mi kažu, znaš ko, kako je rekao onaj španski premijer predstavljanja, menjam, menjam vašu ono, menjam vašu bezbednost za mogućnost da budem izboden u njujorškom metrovu. Menjam, znači menjam sigurnost vaših KGB-ovskih ulica, bezbednih Moskve, ono, za, kako se zove, za, za, za mogućnost da mi izbodu u njujorškom metrovu, zato što je bolji život. Bolji život, život bez rizika, sloboda, to smo kje puta rekli, sloboda bez rizika ne postoji. Znači, ono, jednostavno, u tome je lepota života, a ne da onako imaš jebeni ono dan gde ti država sve živo kontroliše, kao, znaš gde si bio danas, gde ćeš biti sutra, sve uvek isto. Kada nestane to, kada nestane ta neizvesnost sutrašnjice, mislim... Jest. To je jebeš taj život. Pa kad je grupa Haos Salimane još opevala u pesmi da li ću ja dočekati sutra, pisao, pitao sam sebe mnogo puta i sad mi u glavi ta misa luta da li ću ja dočekati sutra. Sećaš se ovaj, čuvenog hita. Mislim, oni su se već sada pitali ovaj, kako se zove, kakav je život, kakav je život? U šestom osnovne. U šestom osnovne. imali života u budućnosti. Dokle će se tući da bi preživjeli? Dokle će se tući da bi preživjeli? E, isključite kuvali struje, sad za mlađi to rekao bukvalno. Mi imamo problem ovdje, nama su ovaj mali bojlerko što, što gre Delimano. Da. I kuvalo su nam na istoj fazi, i onda već vidimo da primetili smo da kada... Iskače. Iskače. Zašto ima neku vjerojatno veliku snagu da bi ogrijao vodu tako brzo, sigurno 20 kilovata. To nije ništa, to je samo grejač koji jako uzima ogromnu količinu struje. Kažem, sigurno grune 20 kilovata jednom, pa onda... Pa nam onda izbija sigurač. A taj je baš tu nam i kuvalo. Da. Ovej... Ne može istovremeno topla radnik voda. Radnik kaže, jo. Kasirka pao sistem za kartice, neka žena dobaci, nemamo mi sistem. To je nekad bilo, sad se spominje. Da. Hoćemo da vidimo. O, baki deke, ništa, zalepite tepih. Eto, to je to, da vam baki deka ne... Your, we just need your appliance, to je pesma o Arkanovcima u ratu. Sklonite, ovaj savjet za penzionere može i kratko da se objasni. Dakle, posklanjajte stvari sa patosa, ono, da i nemojte menjati raspored nameštaja, od ono kako su oni navikli, to je dve. I treća stvar, zalepite tepih da se ne pomera, to je isto jedan od razloga zašto babe, babođedi i djedobave padaju. Tamo smo izašli iz pakla činjenja sveta bezbednim za decu, svaka ivica oborena, svugdje stavljeno mekano, sad od jednom baba i deda hoće isto da riknu. Pa je jednostavno stari ljudi povređuju se. Hoćemo li mi preživjeli veterani detinjstva, a još ne dospeli u starost imati malo ovaj sveta po svojoj meri? Hajde da vidimo, idemo u jet set. Šest zaštitnika ženskog zdravlja i vitalnosti. Vinjak, Bond, dalje. Vinjak, Bond, Brufen, Baralgin i sveto šestorstvo. Ono je. Vinjak, Bond, Baralgin, Raptenka. Bond, ne znam da Bond više, on ne postoji. Ja mislim da Bond ne postoji više. Bond Street. Pazi šta sve ne postoji. Ne postoji Bond, ne postoji... LM. LM-a nema više. LM-a ne postoji Goloaz. Goloaz postoji. A, postoji Goloaz, Francus. Da. Golo, i Goloaz. LM, šta je muštik? A šta je LM? Philip Morris. Oni toga više nema. Mislim da taj brend ugaši. Čak možda googlamo. ALD Livan, Livan država. To ništa. Kako je u jugoslovenskih? Da postoji Ron Hill kad roniš Ron Hill? Ne postoji. Nema Ron Hill. Ja mislim da ima samo Down Hill još. Mislim da je Ron Hill ugaši. Jel imaš, jel ima ova... Čekaj da ima. Jel ima tvornica duvana Rovin? Jel postoji? Mislim da ima. Mislim da su se kupile neki ili Japan Tobacco ili Philip Morris. Ili... Čekaj samo da ima da li ima. L&M, L&M. Ovo je postoje da što je prave, ono. Nema LMLM.
Ele, mele, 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 najmo bonda, stara cena udala sa vena. Izgleda da nema. Da. Čekaj se, on izgleda više ne postoji. Čekaj. Ellen Dem iz Amerika. Evo vidi, is an American Ellen, brand of cigarettes. Ellen, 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 Ellen. Viš prodao ga ovaj... Ellen Dem is an American brand of cigarettes, currently on the manufactured by Philip Morris International. Proizvodi se. A sve su tri duvanske kompanije, ono sve, znači, to sad... Samo nije da country, United States i samo da vidimo... Jako je dobro što je, kako dobro za svaku cigaru na Wikipediji imaš kao nivo kancerogenosti. Ovo je group 1. Ima klasik. Ne znam, najbolje. Jel ima klasik? Klasik nema jer duvanske industrije ništa postoji. Ne postoji. Postoji Philip Morris tamo. A, mislim, da li, ali ne proizvodi klasik. Ne bi da lupim, ali kod nas posluju. Nisam pogledao kod nas posluju, u štan cigarama 20 godina. Nisam kod nas posluju Japan Tobacco, da. Philip Morris i ja mislim još jedna. Da. I British American Tobacco. Tako je. Znači, te tri posluju na našem tržištu. Svaka je kupila, jedna kupila Niš, jedno Vranje, jedna šta još bilo, ne usetim. Da. I uglavnom, da, ali je fora što, samo da vidimo, da, postoji, ali ne, verovo ili ne. Samo što ne izgleda, drugčije malo izgleda, i, a čini li ima Bond? Znači, postoji, ali nisam gledao, je li ima da se kupi prodavnice? Nisam nikad vidio, nisam vidio Bond. Bond, Street... Mm. Znam da postoji ba, malo, da, to sam vidio da puše. Da, pa malo postoji, to sam vidio. Drugari, da okay, stoji. Puši. Da, da, pa malo. Pa malo, pa malo postoji. Ja mislim da pa malo, da sam to zadnje kupao. Mm-hmm. Bond Street cigarete iz Nintendo, ne, isto Philip Morris proizvodi, da, dobro. Mm-hmm. A samo da mi da li ima da se ovaj... Bond. Bond Street, da. Da, da, da. Ajde ga otvoriti. Ne znam za to Street dodala, piše, nikad nisam prošao. Street uvijek da, Bond Street. Da, ne. Ja sam sakupljao kutije, pa sam proučavao. Pa sam proučavao. Zato znam koje... Ja sam najviše volio Ronhill. Zato koje kompanije... Najviše sam volio Ronhill. Ja drugšće, sad je plavo i pazi, sada im je... Ronhill je imala svemirski brod kutiju. A dobro, da, zatvarala, tvrda pakla. Ovaj Dodik napravio bogatstvo Mile Ronhill. Na tome, od toga, Švercu, za vreme rata, ove cigare. A viš, Bond Street je sad najpoznatiji kao pipe tobacco. To im je kao glavni proizvod. Pa dobro. Pipe tobacco, a cigare se... Bond Street are sold in following countries. Nema ga više. Tako im šljakere da imaju one motane cigare. To nisu motane, nego su to cigare koje su cigare, sami pune. Mlađu, I onda vada one kesice. Kad sam vidio to na ulici, tamo u mom starom kraju sam prošetao svaka baba na kutiji prodaju u najlon kesama ručno rovane. Pa da, zašto se presku? Krv ti jebe. Šljakera lepo otvori kesicu tu i izvedi cigaretu, ima po pet ili baba motala, garanti lizala. Ono. Nije lizala, mašinica puni. Ništa baba ne radi. Samo je ono jeftinije. Moram baš kad ovim prodavnicu da vidim šta ima od cigareta. Ajde. Sve kao znam šta ima. Kao, znaš, kao, kad sam išao u Englesku, nosio sam Davidov, jer je ovdje jeftiniji tačno 10 puta nego tamo, ono, pa tako neke stvari. Ono. Ali u principu, gledam, da, znam da postoji Winston, znam da postoji, kao to znam, zašto mi neko upadaju. A sve da znam... I dalje postoji Winston. Winston, da, mislim, Winston da, postoji. Da. Mm-hmm. Bond ima samo mekano pakovanje, LM ima Loft, običan Slim Scott. Je li ima u Švedskoj još Prince? To sam postoji debata. LM, nikoga ne zove LM. To su naši rođaci kad smo bili klinci. Ima LM, moj makar puši. Ronhila ima samo u Novom Sadu. LM ima 20 vrsta, ima i LM-a i Bonda. Mm-hmm, LM Bonda. Dobro, Bond, dobro. LM, ja bukvalno jučer pitao ljude koji puši da li još postoji klasik. Klasik brand ugašen još nije u 21. vek ni prešao. Ja mislim da je pre 21. veka ugašao. Pa ne znam. Da. Gde Rio Tinto nalaze ljudi da zaposli mahom iz duvanske industrije menadžeri i ekonomisti? Da. Sve ste fasta, kupuju se na trafici, ali nisu novine. Da, da, da. To je rak posle dve paklice. Kako mi super ovako ovo što sam sad vidio da kao cigarete su klasifikovane. Čekaj se Srbije, znači puši Srbije, tako smo zajebavali kad neko propušio ko klinice, bile su cigare Srbije. Srbija filter. Da, Srbija filter. Da. Jet set. Ajmo. Izvinjam se. Nego, wow, šta je ovo bilo? Ovo. Dobro je bilo. Dragana Mićalović, iskreno, propustljiva sam tetka. Ej. Kada sam sa sestričinom imam odgovornost, ne baš kao majka, ali kao starija drugarica koja zna da im kaže šta i kako treba i sme. Čekaj, to je sestra od... Slobodina sestra. Slobodina sestra, da, da. Oženio se Šabanov sin, mali gospodin. Mm-hmm. Šaulići potrošili bogatstvo na Mihajlovu svadbu. Nekas. Mihajlo i njegova izabranica Marina Velimirović.
Nikolaj, stali su juče on the Crazy Stone, izgovorivši sudbonosno da u jednom od najelitnijih Beograda. Kad smo kod toga, u jednom od najelitnijih. Kad smo kod toga, videli smo sada kako je i Ruskinja izgovorila sudbonosno ne. U jebe. Kakva scena. Ja se zahvaljujem mojoj gospođici. Koja je odručna dostanost gospođica. Neka je ili već neče gospođa nije prijavila. Uglavnom, ovaj, krv ti jebem. Na utakmici parti... Prvo što me šokiralo da Partizan i dalje igra sa ruskim klubovima. To, naravno. Pa to je, kako ih boli? To je srpski svet. To je srpski svet, da, tako je. Kao pod vrsta srpsko-ruskog sveta. Ove, u Sankt Petersburgu su igrali Zenit i Partizan košarku. I lik je zaprosio na tribinama ribu I on ga odbilo. A sve je izašlo na jumbo screen. Sve je na jumbo screen. I onda je bilo, kako? Ja znam, ali ja volim što se ovo desilo. Ja se nadam da će ovo odvratiti ljude da javno prose žene. Da jadno prosi. Yes, jadno, jadno možete, ali nemojte javno. Javna prosidba je stvarno, molim vas, nemojte. To je govnarski prema ženi. Da. To je govnarski prema ženi. To je govnarski prema ženi, naravno. I govnarski prema svima nama što moramo to gledamo. Da, da. Tako da ono. Hvala ti što si mi otežalo I olakšalo život, kaže Nataša Bekvalac. Milica Pavlović iskišila 25.000 evra za odmor od 14 dana, znači pevačica se brčka u Grčkoj, Grčka u Brčkoj. 25.000 evra za 14 dana, izvinjam se, šta je, kakav je to odmor? Za 25.000 evra u Grčkoj mogla kupi ona što dokazuje ona što dokazuje Miroslav što dokazuje očinstvo sa onim kako zove Devon. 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 Devin. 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 Mislim Devin. Devon. Dobro. Ove, Miroslave, koliko si toga propustio? Bivša ljubav. Pogledaj Mirena. Mirena je objavila fotografije sinovljeve kuće I uputila poruku. Kakvi jadni ljudi. Kako ste jadni svi zajedno. Ove, Mirena Antonović živi u Americi kao I njen... kako I izrečeno... Izrečeno je Ilićev sin Devin Antonović. Dobro, dobro, Devin Antonović. Devin je sebi, sudeći po objavama majke, stan opremio belim namještajem po posljednjoj modi. Šta čitamo sad? Pa čitamo, ona maltretira Miroslav Ilić, šalje mu poruke, šta da, ona I dalje. To je kao ono, jeste vi normalni. Ono. A ovo je otišao u Kanadu I tamo, ono, posle nastupa oblizivanja, malo krenuo se oblizuje I na jednu drugu stranu, treću stranu I eto, nastane Devin, nije želio. Ono tak ne pažnje. Da, I gol za Mrčevce. I šta ćemo sad, ne može jednostavno, a to cijelo naganje, on drvo. Kako ljudi nemaju dostojanstva? Nemaju ljudi uopšte, znači jednostavno. E, Ljubav planula u pozorištu, što je pozorište planula? U ljubavi. Vanja u vezi sa kolegom Markom, samo da znaš. Iz serije Tajna vinove loze. Tajna vinkove loze, tako će zvati ovaj Alec epizoda. Alec Baldwin dobio osmo dete. Klunjevi se provozali javnim prevozom. Slavni glumac Džor Džeklu ni njegova supruga Amal, Double Amal, šokirali su javnost kada su se pojavili na željezničkoj stanici u Njujorku. Njihova destinacija bila od Njujorka ka Vašingtonu, a svi su ih mogli vidjeti u javnom prevozu, bili su bukvalno šokirani koji su ih vidjeli. Da. Oni, da, složit ćete se, obično smrtnici nemaju oko sebe gorile dok se voze javnim prevozom. Kako je to dobro? Pa kad ima osmora djeca. Ako su ljudi dali kraljici da ih fotka sa likom koji je video kraljicu, to je stvarno, sve je to kako dobro bilo. To je jako dobro priča. On je šef protokola. A jes, priča si to, bre. Šetali, da. Šetali su kraljica I on. I kraljica je... I tvoj američki turist. Kraljica je fotkala čoveka koji je blizak kraljici. To je genijalno. Da, ali genijalno. Oni su šetali blizu ovog Buckinghamske palate. I sad dvoj američki turista su bili I rekli su kao, ja kao ovde kraljica I sve će izdvoje. Kao koliko vi ovde dolazite? A ona je rekla, ja ovde dolazim od uvek, kao ja sam stalno manje više, ne živim kao ovde, ali često sam ovde od svoje ne znam koje godine. Bila duhovita baba. Jeste li upoznali kraljicu? Kaže on, kaže ona, pa ja nisam, ali on jeste I pokaže na svoga sišenka. Šukak Čerčilovsko govnarstvo. Baš je Čerčilovsko. Teško, pa da. To je baš britanski. Jeste, jako, da, to je jako jeste, britanski. Jeste. Ja nisam, ali on jeste. I ovi se svi okrenu kao njom, pa kakva je? Da. Pa kao imao sam čas da sarađujem, sam kao ume da bude tvrdoglava, kao krenu da se kao da, njom, da, kao njom. Da, kao trpa. I ovi se kao smeje, jao, kao pa jeste vi kao važni u protokolu, kažu kao pa može će reći da sam dosta blizak s kraljicom. I ovi zamole kraljicu I slika sa njime kao s čovjekom koji je blizu kraljicu. Da, I ako, aj kao, a kaže ovaj kao, ajde vas ipak uslikam I sa ovom gospođom, pa kao, znaš, da ima ti sa njom sliku, simpatična, I uslika ih on s kraljicom. I kao, ode, kaže, kao kraljica, kao, kako bi volela da budem tamo u kući kad kao kad im neko kaže kad im kao volela da čuje nema kod im kaže kao volela bi kao stvorila bi čuješ da kao to da taj moment dobro je bila baba ako je to bilo dobro je bila baba dosta cool da
Ne, to ja nisam, ali on jeste, je baš Churchill. To je varijanta, ono, kad je ona Churchill čuvena rekla, ja bi, da sam vam žena, ja bi vam sipala otrovu kafu, da, da sam vam muž, ja bi ga i popio. Da, to je to. Ima on tih tako. Jeste, dobrih. Raspali se tu čelos, hvala Bogu je. Ej, čekaj, pa gde ide prvo čelo? Hvala Bogu. Sad će prvo čelo praviti čelo veselo. Juju, kako da. To je posebna vrsta, ono, zlata, ta, to, kako se to zove, to... sviranje z pop muzike na klasičan način. Ajde, marš. Da, marš. Da. Milica nije žala pala za para za odmor. 24 a Marija Jegulja je pokazala trudnički stomak. Čisto znači. Marija Jegulja. Drugari, ponedeljak se završio što se tiče nas. Imajte večera sportski prozor I kupeka. Aj zdravo. Tako je, djavo. Tekst čitali Mladen Urdarević I Daško Milinović. Majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.